Mi smo igrali od 11 ujutru. Tako je, ali smo završili prije, tri mape smo odigrali. Prvu smo izgubili na... A ne, igrali smo premijer. Da, tako da, je, prvu smo izgubili na premijeru i onda dva face-ita. I tako, nismo tako završili pre jedan. Pa, eto, čekao me čovjek zbog vas. Jeste, tako da ono. Ali, šta sve mora da radi za podcast? Rekao sam mu dve stvari. Pod jedan, da igram u staku koji ima 1000 godina. A pod dva sam mu rekao da zapravo uopšte nije loše igrati sa starijima, to jest ono nekim old school igračima, jer za razliku od ovih mlađih, možda ne reaguju najbrže na mapi ili ne znam, ne pucaju, ne znam koliko. Ali komunikacija. Ali ono, timska i tu nešto možete uraditi isto. Jesam tako rekao? Jeste, jeste. Sigurno je tako bilo. Da. Molim lepo, molim lepo. To je bilo posle onoga Vadime iz ovog staka. Da, dobro, da. Suma sumarum. Vadime iz ovog staka, ali nije uopšte loše. Da, ali uopšte nije loše. Ovi matorci umeju da komuniciraju. Da, da. Ne umeju da pucaju. Mi smo krenuli live. Dobro veče, dobrodošli, poštovani gledaoci, u novi Linked podcast po drugi put, iako sam ja malo onako zaboravio onaj prvi, ali po drugi put u ovoj emisiji stiže nam Petar Dimitrijević zvani Holmes na vaše oduševljenje i na sve one zahteve da dođeš u podcast. Sad ja nisam znao da je pola toga neki mim nastao, ali dobro. Ja se nadam da je ova druga polovina ozbiljna. Ma nije mim bio. Šalim se, to je bila šala sa streama, jer kako svojki uđe da igramo Face It ili posle epizode podcasta, vi koji radite, odmah dođu ljudi, kad će svojke te pozovu u podcast. Tako da iz toga... Ne, hvala tebi što si nas pozvao u podcast. To. Ali ja mislim da toliko je često pitanje da je ovo sad moj podcast. Dobro večer, momci, dobrodošli. To, jel si spremio neki intro? Hoćeš da probamo ono, neki krupan kadar na tebe pa da napriš neki intro ili hoćeš da preskočimo? Nemoj. Ajde, preskočimo. Bolje intro. Dobro. Nek bude ovo moje intro. Kako se kaže podloga na engleskom? Pad, mousepad. Mousepad, bravo, stao mozak, bravo. Aj ti kad završiš to dopisivanje sa nekim, moram to. Svoji će trenutno dopisivanje, s kim se dopisuješ, sa nekim iz Fanatika? Ne. Znači evo, ja sad... moramo pričati o tome, pričat ćemo o RMR-u i sve. Da, u stvari Svojić traži temu, je li tako? Neku podlogu za niša. Ovo je za podcast. Evo, ovo je... dok ti budeš to spremao, ja ću da najavim da kao i uvek do sada, bit će otvoreni telefoni, telefonske linije, nisu baš telefonske linije, nismo toliko matori, jel? Ali tu je ono javljanje preko Discorda, tako da, znate već koja su pravila, par samo koraka. Na YouTube-u, koliko nas gledate preko YouTube-a, izađe vam link na koji treba da kliknete, a to je naš Discord community kanal, tamo nađete sobu Linked podcast i javite se, napišete ja bih voleo da se javim. I onda vas, naš moderator, kontaktira i ubacite u program. I kad čujete naše glasove, javite se, stišate televizor, kako to već obično biva da ne bude, a ja vas čujem. Jel' tako beš? Pa dobro, koliko nas ljudi gleda, ajde, kad prenosimo, ja kontam da ide na televizoru, ali postavljate da podcast gledaju na kompo, a? Pa ja si znam da si to... Ne, znam, ali... Baš mi je propasno. I obavezno pitanje... Kakav je Xantares kao to? A ti se zafrkavaj, ali i ti imaš to pitanje ovoga puta. Imam, što je, najprije ja znam kako je Xantares. Pa je, možeš ti u stvari da nam odgovoriš, pošto čovjek nije mogao? Ajde, možda nas više ne pitaju. Kakav je Xantares kao čovjek? Da, možda završe s tim. Pa, iskreno, dobar je momak. Mislim, slabije zna engleski, ali ovako normalac. Duši, on je malo stariji, nije da je sad neki klinac koga puca ego i... Imamo neku zajedničku stvar, pošto smo igrali zajedno istu igricu ranije, koja je u Turskoj dosta popularna, pa obavezno kad pracujemo jedan protiv drugog, pričamo o tome ili nešto. Mislim, nismo ovako drugari ili nešto. Koja igrica, daj da čujem. Night Online se zove, mislim, to je baš... Night Online, da. Kao vitez da, ili da, kao noć. Baš stara, jedna od prvih MMORPG-eva. Mislim, svojka igra nešto slično, ali... Kao Titan Quest, što? Tako je, da. A ne znam, nisam čuo. Drugačijeg je žanra malo... Mislim, kažem vam, popularna baš u Turskoj i uglavnom, da kažem, 95% igrača su možda iz Turske. To mi je bukvalno prva igrica koju sam igrao u životu. Ko je bolji tu? Ti ili Xantares? Si znam ko je bolji u Counteru? Tu su Turci i tu su Turci najjači. I tamo ima neki svoj pik. Šalu na stranu, Eternal Fire nije za zezanje. Nije za zezanje. Ne... Dosta ti je ove priče van Kantera. Ne, nadovezao sam se, a zašto sam se nadovezao? Zato što, mislim, najviše zbog Falconsa, iskreno. Ne, mislim, pratio sam i Eternal Fire, ali sam gledao Falconsa, njukovi... Da, da. Pa,
Pa dobro, da, Falconsi su škripali realno i na Katovicama. S vremena na vreme su onako umeli da bljesnu i verovatno su svoje najbolje pokazali u ovom četvrtfinalu. Ali da, vidi se da i dalje škripi, vidi se da i dalje to neuigrano. I ja danas nisam gledao, jedino što sam gledao, što sam uhvatio i ovu prvu mapu G2. Ali da, Eternal Fire u poslednje vreme igra dosta bolje. Oni su onako, rekao bih, podigli neki nivo, uspostavili su neki minimum koji uopšte nije toliko loš i sad da nađu novi maksimum, to je pitanje, odnosno da li će moći, ali da. Iskreno, Galix step upo dosta, mali Vikadija, da. Sve bolji i bolji, inače mehanički baš dobar. Ovo, Xantares možda tu manji pad forme, možda je više on... Možda CS2 pa malo da se navikne. Možda. Voxic isto standardno. Iskreno, mislim da mogu da budu samo bolji od ovoga. Da, pa evo, posle pobjede nad Falconsima dao je Voxic intervju, rekao je da su, oni misle da su jako blizu tier 1 nivoa i realno po partijama koje pružaju jesu, jer oni su iz Katovice ispali, a igrali su neke vrlo neizvesne mečeve protiv ekipa koje su na kraju bile među najboljima na turniru. Oni su izgubili od Feza, jedva knap imali su priliku za pobedu. Onda su ispali i izgubili od Navija u lower bracketu. Sad Navi sam po sebi nije prošao u playoff, ali je na kraju Navi jedina ekipa koja je Spirit uzela mapu. Tako da sad to je ono kad možemo pričamo da ono, ima tu neki drugačiji poredak gde ko zna šta bi Navi uradio da je bio na drugoj strani breketa od Spirita ili takve priče, ali ja mislim da su iz Eternal Fire-a trenutno, pa možda, ajde možda preterujem da su top 10, ali tu negde, top, nisu zazezali, top nisu 15 zazezali. Su, da. Ne znam da li se sećaš, ali baš prošli podcast smo pravili one predikcije i setio sam se da bi mogli možda da vidimo kako je sve to prošlo, ko je pogodio, ali tu si negde preskočio ali Eternal Fire, ali tako beše, i u play-in fazi, ali da. Ali eto, oni igraju sve bolje i bolje. Hoćete da pričamo o Katovicama? U kom ste gasu? Od čega hoćete da krenemo? Pa, realno da, što da nešto. Ili malo da krenemo o Peci, a? Peco, šta ima novo? Šta se radi u poslednje vreme? Šta ima novo? Šta se igra? Koliko Ela ima? Igra? To. Čekaj, u stvari, kad si igrao s Donkom? Juče? A nije protiv Donka, juče, stvari, ovo je bilo... To je bilo... Aha, juče izašao klip, jel? Da, to je premium bio pre, ne znam kada je bilo, 28. Pre Katovice, ja mislim da je bio. Da? Moguće, da. I ništa, onako kakav slučajno mi iz... Kakav je, iskreno... Ne znam da li me oduševio neko svojom igrom kao on. Verovatno pre toga Niko, Johnny, igrao sam sa Madenom, on je stvarno u jednom trenutku... Burazer moj koji tad u toj ekipi gledao mečeve naše stalno i kaže vidi se da je naš od vas da je bolji dosta da ide sa skillom napred. Igrao sam sa Nexom u ono vreme kad se probio i hoću vam kažem te igrače sam nekako pratio, ali ovog malo kad gledam i kad igraš protiv njega baš deluje nerealno. Baš dele nerano, gledam sinoć njegov stream, igra FPL, da. Kao protiv dece da igra, kao da si ti sad ušao, ne znam, matchmaking, igraš protiv Kalaša, Gold, Nova, Mastera, kako god se zovu ti rankovi. Mislim, uz dužno poštovanje, to su bre, Flames, to je Dexter, to su igrači koje, razumeš, strah da te bude od njih, strah da te bude od njih. On bata ide po mapi samo i metla, samo metla, on je isu, ma kakvi, to nije za njega ništa. Koju ste mapu igrali protiv Donka? Miraž? Njegovo rodno mesto, Miraž. Miraž, da. Mislim, to ne ona, znači ništa, to je premium game, normalno, ali mi smo bolji. Kad niko nije uspio da ga dobije, mi smo ga dobili. Ste ga dobili, jel? Da. To je bila ona konačna motivacija da osvoji Katovice, izgubio je od Fonsa i Superflika. I ne znam, ko je bio treći, ili ste bili samo... Rile. To ti pričam. A vas trojica plus dva randoma? Da, pa premium trio igramo. Mislim, mi ušli, ono, igra nam se, ušli, a on nam se final boss. Šta ćeš? Bukvalno. Šta ćeš, moraš zube da stisneš. Ali šalu na stranu, Mali je neverovatan. Još je zastrašujuća činjenica da ima 17 godina. Šta taj Mali može još? Nemoguće da može da napredu više od ovoga. Misliš? Ne znam, danas mislim, gledam nešto, kažem, ja se nadam da je on cheater. Ja se nadam da je on cheater. Ti si sad rekao rečenicu koju ja nisam, razmišljao sam o tome i kao nisam hteo da je izgovorim na podcastu, jer mi onako,
zvučalo bi kao da omalovažavam sve što je do sada uradio i nekako bacam senku na to, ali zapravo mi je drago. Ali ja sam bukvalno to pričao sa Juretom u hali. Da je čiter? I ja ne, nisam rekao da je čiter i ne kažem da je čiter, jer ne, bi stvarno ne, ne, bilo, ja, ne, ja, ni peca nije rekao. Posla, ne, ja tako, samo kažem, zato što je neverovatno ne, kako... Ali, ja imam jedno ali, ostavljam tu mali onako... promil, neki pin, onako zakači tu, pa ako... Da, ali ja sam razmišljao o tome. Ja ne mislim da je čitar. Ja mislim da 99% ljudi ne misli da je čitar. Ma, ali, da. Da, kad bi se to ispostavilo, pošto mislim to nam se desilo, desilo nam se ne na ovom nivou, ali sa onim kuklijem, a, koji nije naravno baš došao izdominirao ovoliko, ali se desilo. A, ja mislim da bi to ubilo Kantor. Pa, ja mislim da bi to ozbiljno posledice. Ubilo Kantor. Jeste. Ne, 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 ja sam samo rekao u smislu za druge igrače, jer pazi, pričamo o spiritu, pričamo o njemu, šta dečko radi, što je najjače, on je entry, on nije lurker, nije neki sad koji ide pozadi. On ide prvi i čisti. Mislim, neverovatno, okej, pogodilo se tako da je nova igrica, on 17 godina već je prošao neki proces kaljenja, tu je ono 2021. čini mi se da je igrao prve opcije na meče. I sa prvim ekipama, sa Spirit Akademijom. Ali sa 17 godina, da budeš toliko zreo, toliko da razumeš igricu, mislim zreo u igrici, on je normalno, dečačić još uvek, dete, da takav performans imaš, mislim, daj to odmah Spiritu dva majora, kao starter pack, daj ti Intel Grand Slam, pa da pričamo dalje. Ne, ja sam ozbiljno bio šokiran sa svakom pobedom Spirita u Katovicama, sa svakom partijom, a posle finala ja sam bio zatečen. Da. Ja bukvalno sutradan ceo dan sam bez šale razmišljao kako to moguće. To je nemoguće. To se ne dešava. A stvarno se ne dešava. Da neko dođe nov potpuno i izdominira najbolji igrač na svetu u nečemu što već odavno postoji. Jeste nova igra. Ali eto, i u CSGO u Dong gazio. Samo nije imao prilike da gazi na ovim TDM turnirima. Ja stvarno, to se kosi sa svime onime što mi znamo, ali bez šale, stvarno ja mislim da nije, baš nije realno što se desilo. Pa, slažem se. Mislim da ljudi ne shvataju koliko ovo nije realno. Ali razmišljao sam, to si mi pitanje postavio i u onom javljanju, ko je to uradio, ali možda stvarno, pa ne, ali razmišljam, možda stvarno Jokić uradio kad je otišao u NBA. Jer je on dolaskom u NBA počeo da dominira. Sad, ljudi nisu znali šta tačno da očekuju od njega. Možda ne na ovom nivou na koji je Dong izdominirao Katovice, ali realno Jokiću kad se pojavio u NBA-u, u košarci je uneo neku potpuno drugačiju filozofiju, drugačije razmišljanje. Mislim, novu metu kao daleko, da je. Da, bukvalno. Sad, daleko od toga da ranije centri, da nisu u NBA-u bili tako centri tako koji dodaju loptu ili asistiraju na tom nivou, ali u stvari ne na tom nivou. Tako da, eto, možda ta neka paralela, ali slažem se. Ovo je, mislim, neverovatno je reći da smo... Koliko je Counter postoji? Ajde, global, računajući 1.6 i cela sva ova takmičenja, 20 godina, na nekom ozbiljnom nivou jedno 10, 12, 13 da su ta neka takmičenja. I nikad ni jedan igrač nije ovako odigrao turnir. Da, ne. Znači, ni legende ko što su Forrest, Getrade, Simple, Zaivu, niko nikad nije odigrao ovakav turnir. Pazi, kažem ti, poklopilo se malo zato što imam neki osjećaj da u CS2 baš ne može da bude statičan. I baš ne može da držiš ugao, a to je, eto ti, on je klinac, 17 godina, fokus samo da ide i da puca. Mislim, naravno nije toliko prosto, ima neverovatan talent, neverovatan dar. Ali hoću ti kažem, u CSGO si mogao da držiš neki ugao. Ovde jedino, ne znam, par bug uglova postoje koje može da držiš i da kažeš, ej, imam prednost ovde. Što znači, više se favorizuje sad neki takav agresivni pristup nego ranije što je bilo, ja sam lurk, ja sam pasivni, znaš. A pazi, samo da kažem ovo što je, meni je naj, kako kažem, oborilo me s nogu najviše to što on radi sav taj posao. I kad imaš default gde vi treba da idete u map kontrolu, u entry, on to sam radi. Nije on neki lurk kao, znaš, kad si lurk, tvoj default, tvoj chopper od trojice igrača, oni treba da funkcionišu dobro da bi ti mogao da radiš nešto. On kaže,
Nema problema. Hold my beer. Da, sad ću da vidim. Jezivo je. Ali ono, to što si pomenuo, svi su pričali, to je bila priča pre play-offa, promjena peča i kako su nerfovali Donka, i to je ono gde je mene Spirit apsolutno kupio. Jer su, nakon svih onih objava da su šampioni na društvenim mrežama, jedna od prvih im je bila kad će sledeći peč. To su me ozbiljno kupili. Jer ne da se nije nerfovo Donk, nego i dalje, ja se slažem, i dalje u CS dvojici malo teže držati uglove nego CSGO. Ali malo bolje. Rekao bih da je sad s ovim pečom malo bolje. Možeš neki off-ugao da uhvatiš, možeš da iznenadiš protivnika, da natpucaš, možeš da povežeš spray, da ubiješ dvojicu. Igrica radi malo bolje, ali za Donka to ništa nije važilo. I meni je, ja mislim da će ozbiljno da promeni način na koji se igra igrica. Da će ljudi morati da baš to, da nema statike više, nema držanja uglova. Makar ti čučao i da ne znaju za tebe i da imaš ne znam kakav tajming, da uhvatiš neki ćošak i da nema šansa. Meni je drago, mislim, videli smo i po nekim statistikama, sa Katovica ti imaš 4 snajpera i onda daleko ispred njih Donk, ali nema ni jedne puške više u tih 5 najboljih, i čini mi se da je ovo prva puška posle Nikole koja zapravo će napraviti neku razliku. Mislim, sad iz ove perspektive možemo da se smejemo onoj priči kad su poredili Exile-a sa Nikolom i kao je, to je taj neki novi, ali mislim da je Exile daleko opao u formi i pokazao da ne može da igra u kontinuitetu na tom nivou. E sad, Donk treba isto to da pokaže. Meni čak i Zontix je rekao u intervju, kad sam ga pitao šta misli o Donku, zanimljivo je da je Zontix rekao da zavisi od njegove motivacije, odnosno pitanje je da li samo da ne izgubi motivaciju. Mislim, to je jedan od onih faktora o kojima nikad ne razmišljamo i niko od nas nije mogao da pretpostavi da će jedan Simple da nestane sa scene i da se vrati nakon ne znam koliko godinu dana, šta god već, kad god da je planirano. Ali sve te stvari treba uzeti u obzir kada pričamo o nekoj budućnosti i šta će to Donk da uradi. Ali ako ovako bude, mi smo bukvalno dobili Gouta novog za i statistički i po titulama i po čemu god hoćeš za 2 godine. Ali to je onaj najjeziviji meni deo i onaj intervju Zontixa sa tobom i intervjue koji su davali HLTV-u, i ono, gledao sam jedan intervju koji je davao za sam Spirit. Spirit je pravi neki kontent, pa pitaju Donka koji mu je san, a on odgovori nije baš san, ali mu je želja da bude igrač sa najviše titula u istoriji. Ko daje takav odgovor sa 17 godina, 16 godina? Kao, san mi je da odem na mesec, to je malo teže, ali... Da, ovo je već realnije. Leško posle meča pita Zontixa da li je bilo treme, svi su pričali da će Spirit imati treme, mlada ekipa, ima tu 2-3 igrača koji nisu igrali na bini ili nisu igrali toliko, kako god. I on kaže, pa da, ali razmišljao sam, nije logično. Ko daje takve odgovore? To je ono što je najveće... I tu, ja pretpostavljam, mislim da smo pričali o ovome i na TeamSpeaku, tu svaka čast Spiritu. Jer nemoguće je da Zontix i Donk su šta, imaju isti mindset, takvi su rođeni. Nema teorije. Mislim da je tu Spirit radio dobar posao da ih ono, spremi, da ih ne dresira, ali da ih na taj način fokusira, da razmišljaju tako. Jer isto pitaju i na Zontixa na HLTV-u, kao svi pričaju o Donku, pa je onda tu negde Širo iza Donka, pa je tek onda Zontix na redu i on kaže, šta? To znači ćemo mi osvojiti titule. Da. Stvarno to razmišljanje, ja ne znam, mislim. Ali ljudi, Spirit, opasan posao radi kao organizacija. Da, jeste. Jako, jako ozbiljni ljudi imaju iz akademije te klince koje skautuju. Okej, nije prošla priča sa Sirenom i sa Pacijem, ono, zamenili neki igrače, doveli ove klince koji su se kalili u međuvremenu i, mislim, i šta i? Pa te da, i šta i? I šta i? Da li je istinita ovaj informacija 600.000 za Šira? Ne znam. Ja ne znam. Nemam pojma. Nemam pojma koliko je već bilo. Ne znam. Mislim, znam je 600.000 za Monesi, ali kao što su ga kupili iz Cloud9. Ja znaš, i onda malo deluje kao tu da li je to riskantna investicija, nije, ali očigledno ljudi znaju, stvarno znaju šta rade. Mislim, ti si pomenuo i Pacije i Sirena, oni su realno svoj najbolji kanter igrali u Spiritu. Posle toga sve je bilo loše od toga, pa čak i Siren sad, ajde, danas su pobedili ono nešto sa 12-2 na 12-10 su im valjda vratili, pa su uspeli da završe mapu, ali definitivno su tad igrali najbolji kanter. Spirit radi nešto dobro, mislim, ti pratiš više Dotu od mene, koliko je puta Spirit? Jednom ili dva puta? Dva puta u poslednje 3 godine. Znači, Spirit očigledno zna šta radi. I ne, ovaj... nema što. Da. Hoću da vam kažem, domaći zadatak za druge organizacije, ja pratim Counter, ne znam ništa u vezi Dote, mislim, za mene Spirit
velika organizacija, nije možda velika kao što je FaZe, kao što je G2, mislim u mojim očima to možda je drugačija priča, ali vezano za Counter, oni kako rade stvari da imaju taj pogon za talente u vidu Spirit Akademije, imaju čoveka koji radi sa njima, to je Sotvik koji je igrao i nekoliko majora, njega više nema, mislim, godinama, ali on radi sa njima. Vegas Quadr, ne, šta je on, QBF onaj, šta je bilo, gde je bio igrao Sotvik? Ne, baš za Spirit igrao. Spirit? Da, ja okay, sam on baš ono doba kad je SDY igrao, kad je Miri. Da. Onaj stari Spirit. Ogromno iskustvo, zna šta radi i onda imamo Halija, koji isto iz, još iz 1.6 ere. Mislim, vidi se tačno da ljudi znaju, imaju jasan cilj, znaju šta rade i kažem, nije možda uspelo sa Pacijem i sa Sirenom, možda nisu ispunili očekivanja, možda, ne znam, se desilo nešto drugo, našli druge ljude, drugi igrače sa istim ciljem. Da. I onda kad sam ih gledao baš na Katovicama, to sam i svojke tebi rekao da jedino mi je Magix delovao nekako kao nervozno. Ovi drugi klinci hladni, što se kaže hladni kao špricer, što neverovatno da očekuješ za ljude koji su toliko mladi. Niti trema sad stage, niti, ne znam, očekivanja, lele, šta ćemo sad ili tako nešto. Mislim. Neverovatno kako je progresivno oni igraju, kako im svi daju otprilike neke izgovore, sad će top 30 ekipe, sad će top 20 ekipe, sad će top 5 ekipe, sad će velika bina, sad će najveća bina, sad će pritisak polufinala, pritisak finala, a što je najgore, njegov lični rating samo raste kako ide. On je imao 1.92 u finalu. Što je teži izazov, on je imao 1.92 u finalu, on ne bi imao onih 1.7 i kao izjednačio taj rekord sa Nikolom, doduše. Mislim da ono, i jesmo mi ovde subjektivni sve, ali mislim da je Donkovih 12 mapa 1.7 rating mnogo bolji nego Nikolin. Realan, da. 7 mapa 1.7 rating. Ali on ne bi imao taj rating da nije imao, on je bio na 1.62, čini mi se. I onda je u finalu, imao 1.90. To je neverovatno, to je protiv FaZe-a. Nije igrao on protiv ne znam koga. Ja jedva čekam, ja ne znam da li će to biti na majoru ili evo danas juče izašla veza da su dobili pozivnice za Dallas ili šta već. Da vidimo taj duel sa Vitality, da vidimo taj duel sa G2, sa svim tim ekipama. Naravno, pozdrav. O, mislim već izgleda da čujemo s nekim. Neko nam je u programu, a mi tebe čujemo. Sad ja ne znam da li publika čuje našeg gledaoca. Izgleda ne samo mi. Dobro. Ajde sačekat ćemo onda pa... Da. Znači imamo neko isključenje, sam htjela kažem. Ali realno, naravno da je najveći ono spotlight na Donku i da je sa ogromnim razlogom, ali ceo Spirit igra neverovatno. Timska igra i neke odluke koje donose, ono što smo videli na Ancientu, to je bilo, je li to bilo u finalu? Ne, nisu igrali u, su igrali Ancient u finalu. Ja mislim, ja su treću mapu beš. Ono kad su... Ne, drugu. Više ne mogu ni da se setim. Uglavnom igrali su Ancient, napadaju A-site i urade nešto što niko nikad nije uradio. Izbace ceo full, onaj execute A-site-a, smoke, dva smoke-a, CT, prsten i igrač u prstenu istroši, to je onda polufinale. Nisam siguran. Znam da je Nuke bila prva mapa, Mirage je druga i Overpass treća. Ili Overpass pa... Ne, Overpass je bio poslednja, da. Znači da, okej. Okay. Ali da ja preispitujem sebe šta sa svojim... Ne, mnogo mapa gledamo i onda ne mogu da pohvatam kad je šta. Ali onda mora da je bilo polufinale protiv Falconsa, gde su oni sa tri igrača zaleteli u prsten cross smoke. Samo zato što ih je jedan od CT-ova bušio tamo da skine plant. Ono što svi rade svaku rundu, nikome nikad nije, mislim to zvuči tako jednostavno, ali nikome nikad nije palo na pamet da rizikuje toliko da u 5 na 4 i praznu sajtu uleti u prsten, ali oni su uleteli u prsten, ovi iz Falconsa su bili šokirani što se dešava. Jer iskače jedan, drugi, treći igrač i svi gaze, a to se desilo ovako. I to je ono gde Spirit, ja mislim da su neverovatni timski, ne Donk, ne... Slažem se, zato sam rekao, cela organizacija, cela ekipa radi super posao. Jer ti imaš nekog klinca od 17 godina i da mu daš takvo samopouzdanje, ti mora da mu daš slobodu da može da radi. I on mora da bude zreo za to, da zna koje su odluke dobre i ti njega stvarno retko kad vidiš da on overextenduje. Imaš daleko zrelije, daleko stariji igrači iskusnije koji bi u nekim situacijama idem ja napred i onda bi umrli, dali bi frag, pa bi onda se nešto možda izjelovilo itd. itd. Meni čak deluje da on i pravi neke greške. Evo negde primer mi je ovaj highlight na overpassu što je imao u finalu na poslednjoj mapi, onaj quad kill, ako se sećaš ka... kod toaleta, kad je otišao levo. Šta ćeš kažeš, pošto meni ta runda u glavi, od celog finala ta runda ne u glavi. Pa ne, ali
realno do njemu je snajper stajao, držao liniju beše. Sad ne znam da li je snajper napravio frag ili napravio prvi frag, da, napravio frag i mislim on ide, on širi, nema tu nema nikakvog straha, on nije shoulder pikovao, on nije probao da uzme jedan duel, on je raširio skroz levo. Ne, ali on je znao šta radi tačno. Ali on je otišao skroz levo svojke, da. Onda ne puca tako kako, mislim, on je nerealno ubio trojicu. Znam, ali on je, ta runda je meni u glavi zato što je on znao tačno šta radi. Sad, naravno, treba uzeti tu poziciju kao što ti kažeš, jer znaš da će te pikuju s druge strane. Ali FaZe ne zna da je on stao u tu poziciju. Ili ako su čuli neke, neke korake, oni što znaju, snajper je pre onog prilaznog smoka koji su bacili ubio igrača. On svesno ide znajući da će oni da traže šira. Njih trojica pikuju zajedno da uzmu jedan frag, da traduju jedan za jedan šira, možda Broki upadne AVP u ruke i znamo već kako FaZe. Njima treba ovako malo i pobeda rundu. On je svesno izašao ispred tog smoka znajući da će oni da traže šira koji je bio prijavljen u toj istoj poziciji. Nije smoke, onda ne pričamo o istoj rundi. Nije, ista je runda, oni su bacili smoke. Prilazni smoke. Aha, i pre smoke. Kroz smoke, okay, mislim okay. Da je prošao napred, da je ubio jednog i znači, kako Širo pravi frag i povlači se nazad, tako on istrčava napred ispred smoka. Njih trojica izlaze s druge strane, očekujući da će pikuju Šira koji je možda, možda jeste, možda nije uzo poziciju ispred, jer su oni bacili prilazni smoke za sajt, terori, da priđu a sajtu. I njih trojica Šire i on ih onako ubije. Taj potez ne možeš da napraviš ako nisi siguran u sebe da će ti to zapravo da uradiš. Apsolutno. A pritom je i taktički neverovatan jer ti njima ne daješ. Oni su bacili prilazni smoke i pao im je jedan igrač. Ti njima ne daješ ni tih pet metara do sajta. To je neverovatno. Meni je ta runda, ja sam oduševljen tom rundom. Naravno. Mislim, vidite, nećemo verovatno vidjeti takav performans još neko vreme, ali je mali, stvarno je brutalan. Juče sam gledao sinoć baš njegov stream i bila je jedna runda gde je nešto iz spreja vifovo i ja gledam, rekao, dobro. Dobro, mali je ljudsko biće, da. Ima nade za sve nas. Naš nešto kao on tamo spreja i kaže njet. I on nije ubio niko kao vifo. Ali to trojcu iz spreja. Promaši ironiju Sullivan, ono namerno kuglu kad čuje da nije nagrada dovoljno velika, znaš, za savršen frame, da. Tako da izgleda se dešava i Donku stiže obaveštenje da imamo uključenje, ovo se čak i rimuje. Halo, halo, dobroveče, izvolite u programu ste. Halo, dobroveče, da li se čujemo? Dobroveče, čujemo se. Izvolite. Zovem se David iz Frankfurta, pozdrav svim u studiju i gledajocima kraj malih ekrana. Imam par pitanja. Izvoli, David, samo napred. Da li prenosite Major koji dolazi? Šta mislite u koju ekipu se vraća Simple? I pitanje za Holmesa. Gazda Aca ima pitanje kada će napraviti ekipu ti, Eskrik, Deki, Slanted, Breki, Loba i Dok. Kada prošire ekipe na koliko? Sedam, nisam izbrojao. Da. Sedam, dobro. Imamo jel to to? Zamenu. Da, to je to. Hvala Davide, pozdrav za tebe. U stvari preuzmeš onda da krenemo od pozadi. A krećemo, evo, čim se Loba vrati sa odmora, mislim da se vratio. Još par tweetova njegovih o CS2, kako je loša igrica, da nije optimizovana dovoljno itd. Čim on bude izbacio iz sistema sve, pravimo ekipu, to je to, nema šta. Ja gledao sam ga sinoć, preksinoć na streamu, upao je sa Simplom u stak i onda je krenuo da kuka, da plače i valjda je trebalo da igraju protiv ne znam koje ekipe, Shox i mislim da je Vikadija bio tamo i onda je Vikadija dođovao. I onda je krenuo da slavi Loba, hvala ti Vikadija, ja te volim, ne smem da kažem tačno šta je rekao i tako dalje, i ide opet srči i opet ga stavi sa Simplom i opet protiv istih protivnika izgube 13-3. Tako da bilo je zabavno duše gledati to, da. Ima, postoji jedna anegdota kad smo igrali sa Bimasom, Lobe i ja. I sad Bimas, tad je, ja mislim, benchovan iz, je li on igrao za Mouse prvo pa za FaZe ili kontra? Ne, ono, ja mislim FaZe po Mouse. Benchovan iz Mouse-a i onda ga Loba savjetuje. Kaže mu, brate, nemoj ti da igraš dalje, ti treba da streamuješ. Kad si streamuo si 500 viewera, ja mu kažem, Loba, ćuti, klinac ima 19 godina, javit će se neka šansa, tražit će te, razumiješ? Ne, on kaže, ali tebe će orge da skamuju, gledaj NIP šta je uradio sa stikerima svojim. Kažem, ćuti budalo. Mislim, imamo takav drugarski odnos, naravno, ćuti budalo, nemoj truješ klinca, razumiješ, samo ti... Ja pričam Bimos, samo si ti trudi, budi u formi i stiće poziv za tebe. Sad čekam samo Into the Breach da ako budu prošli, mada teško po ovoj igri. 0-2, 1-0 su vodili u mapa, mislim da su izgubili drugu.
Protiv 3D Max. 3D Max. U, 2-1 za 3D Max. 2-1. Ništa od ITB. Loba, bio si upravo. Da, da. Izvini, Loba. Bima se streamuju odmah. Pa dobro, postoji alternativna karijera. A šta su još bilo pitanje? Da li prenosimo Major? Ne prenosimo Major, to verovatno možete da vidite i po RMR-u koji ne prenosimo i po zatvorenim kvalifikacijama koje je prenosila Fortuna, tako da će tamo biti Major. Tako je. I koje je bilo treće pitanje? Odnosno drugo, ajde, da. Aha, gdje će Simple da se vrati? Kada se vrati? Dobro pitanje. Da, zapravo odlično pitanje. Ja mislim da, ja sam naravno kao vjerojatno i svi mislio da će se vratiti u Navi, jel? Čak možda ne i na poziciju snajpera, jer je sam rekao da kad je išao da može da igra i neku pušku. A sa Wonderfulom koji igra sasvim dobro u poslednje vreme i sve bolje, i čak je Blade izjavio da je zadovoljan kako ide njegov napredak i sve ostalo, čak bih negde razmišljao da ga stave na pušku umesto nekog IM-a ili JL-a, pošto je IM u jednom trenutku igrao baš slabo u odnosu na ono, međutim kako je Simple otišao, IM igra sve bolje. Tako da ja više nisam ni siguran da ga vraćaju Navi, mada opet to je Simple i mislim kako može da ga ne vratiš u ekipu, to mi negde nije logično. Bio je sad skoro pre neki dan, dva i ovaj intervju, sad nisam siguran da li ga uzimati za ozbiljno jer su tu trolovali da je Simple izjavio da nikad neće igrati za Cloud9 jer tamo igraju Rusi. Ja ne znam da li je to stvaran prevod ili je to neko hteo čisto da eto, skupljate neke poene. Ne, mislim da je to s obzirom na njegov stav. Da, ali opet to su neki njegovi bivši saigrači s kojima dosta dugo igrao. Ne mogu da vidim da on tako nešto izjavi, iskreno. Ja iskreno mogu. Ne vidim, da ne znam. Čak i ne mislim da je bilo upućeno direktno sa igračima, već mislim da je on aludirao na organizaciju, da on prosto ne želi da ima bilo kakve veze sa tim, a mislim i ti si mi, sećaš se šta si mi napisao za Zontixa, kako otprilike oni prolaze ako donesu takve odluke, tako da iskreno... Ali da ja vas pitam nešto, Simple i Bumić ponovo zajedno. Ja sam to želeo, ja sam to pričao i ovde da se desi ponovo. Ja bih voleo. Mislim da se ne bi desilo to nikako. Ali mislim da nema šanse da se desi. Mimo ono kao ne zbog politike, nego istorijski šta se dešavalo još u Naviju i čekaj sad, ja ne znam, jel ti sad nešto znaš što mi ne znamo? Ne, mislim sve što se desilo sa Bumićom, okej. Njegova cela situacija i vrlo je onako bio kritičarski nastrojen Simple prema njemu, baš zbog toga što se izdešavalo, kao ja sam te savjetovao, nemoj to da radiš, ti si uradio to, bla, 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 bla. Misliš to što je nju verio ili neke druge stvari? A uopšte što je druge imao stvari, bilo kakve velje sa njom ili šta već. Mislim, dobro, ali vidiš sa neke čisto igračke strane, mislim da je to najbolja ekipa koju je Simple ikad igrao. Taj Navi da nije naišla prvo korona, a onda i sve posle toga sa Rusijom i Ukrajinom, je bio ubedljivo najbolja ekipa na svetu. Ja se slažem. To se slažem, ali mislim da posto onoga što se... Je dobro, da. Mislim, ja verujem da se ljudi menjaju i da on može da pređe preko toga, ali iskreno, ako se bude vraćao, mislim da će tražiti više neku svežu krv, neke nove talente, a ja ću vam reći da postoji jedan Ukrajinac, Kvem, koji ne znam da ste... Koji igrao sad za Iklu, Ikla se raspala kao organizacija, oni su valjda transfer listovani ili šta već. Klinac je brutalan rifler, igra nešto slično, mislim, rolu slično kao Donk. Ovako agresivnije dosta entry i mislim da će sad pogotovo u CS2 njegovo vreme da dođe. Klipujte ovo sad, kad bude došlo njegovo vreme. Evo, ja ti kažem, Navi se vraća... Da podsjetim od koga ste prvog čuli. Navi se vraća na ukrajinski roster, ukrajinske korene. Verovatno posle Majora, misli, zavisi kako, šta će se desiti, ali... Misliš full? Full mislim. Pa mnogo oni imaju tu onda igrače da kikuju, a? Mislim da je... Mislim da će to da se desi. Ne došlo vreme za to. Ne znam. To je neki moj utisak, zato što vidimo mi Navi da oni stižu daleko, ajde sad izuzev Katovica, igraju dobar counter, stvarno igraju dobar, ali šta očekujemo od Navija, mislim. Šta su ranije radili, ok, bilo je to uspona i padova, ali očekujemo da se bore za titule, da se bore za trofeje. Naravno, tu su u igri neki drugi igrači, neke druge ekipe. Samo kažem, ako se bude vratio Simple, ako mu oni daju poverenje, a smatram da hoće, jer je ipak, kad kažemo Simple,
veliko, veliko ime, velika fan baza, veliki exposure. Mislim da se tu vraća na QM, simple, bit. Sad, šta će za in-game lidera da rade? Šta će sa Wonderfulom, šta misliš, je li igra ili ne? Ne mogu njih dvojica. Misliš da će se vratiti na snajpera? No, snajpera se vraća. Pa ja to negdje. Se vraća. Sad, posle ovog update-a, mnogo je bolje. A šta ako pređe na pušku i počne da vodi? Pa onda će ova druga ekipa da preokrene rezultat. Ako poče dobro, da ne znam. Ja sam, meni je skoro izašao, ne znam kako, algoritam YouTube-a me pronašao izgleda, ali sa Blasta, čini mi se, i to sa Blasta baš to, ta ekipa, Perfecto, Simple, Boomić, ta ekipa još pre 2-3 godine, koliko ima već. U nekoj pauzi, da li između mapa ili između mečeva, kamera ih je snimala i sad nije ni mikrofon, pošto oni su u onom player bootu, da li čekaju da mapa počne ili se završila tek, pa treba pauzu imaju, šta je sve njima Simple pričao? Znamo da ide ona priča da je Simple težak, saigrač i sve sve, ali šta je on sve njima pričao, to je baš ono... Po spisku je išlo sve. Da, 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 da. Stvarno, do te mere. Da, da. Ne, ne, do mere, glup si, ja ne znam šta više dignu s tobom. A, to je perfektu pričao na početku. Da, da, ti si, druže, glup, ja ne znam više šta dignu s tobom. Brat. Da, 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 da. Ako ćete, da, ne, ne, da. Ako ćete ovako da igrate, ja ne znam više šta da igram s ovom ekipom. Pa dobro, i realno sam... Bit koji, svi su tu negde oko Simple, izvini, ali bit koji sedi tamo na svom mestu, a bit uvek sedi na kraju, jel? Uh-huh. I bit koji sedi tamo, a Simple priča njima je okrenjen, kao, a ti ako nastaviš ovako da igraš, mislim, ja šta igraš ovo igricu više? Baš ono... Havari. Da, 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 vidi. Može da se vrati, da radi šta hoće, ali trofeji, titule, samo ako sredi glavu. Ne, tako je. Ponašanje, ajde uporedi, on je po skillu stvarno jeziv. Yes. Mislim, sad kad bi se vratio, opet bio jedan od najboljih na svetu, sigurno. Možda ne bi bio kao ranije. Sigurno. Možda ne bi bio kao ranije, ali verujem i da bi bio. Top 5, 6, 7 igrača sigurno. Top topova. Ali, uporedi njega i uporedi Zajvua. Zajvu koji je smiren, igra za ekipu, sve, nisi čuo od njega. Pazi, u Vitalityu, Apex toksičan, ok, in-game leader, tu je veliki pritisak, velika odgovornost. Mislim, nije ok da si toksičan, da se razumemo. Ali ovamo da ti najbolji igrač kad dođe da priča, či tvoj in-game leader ne može da vodi od tebe. Tako je. Ti kvariš drugima problem. Igru, kažeš nekom od svojih igrača umjesto da mu digneš samopouzdanje, ti mu kažeš da je glup, mislim, u tom trenutku, možda posle kad pričate svojke šta si uradio u onoj rundi kad smo igrali, pa nemoj da si glup, brad. I ti mi kažeš, jeste u pravu si ili mrš majmuna jedan. Izvinite, ali... Ne se stvarno desilo. Ali, ne, pa mislim, navio sam primjer samo bez veze, ali hoću da ti kažem da pogotovo to u igri, da se njima... Zato sam ispomenuo malo pre Spirit, koliko su momci chill i što je rekao Zontix, mi treba da uživamo u igri. Je li tako? Da, da. Mislim, zašto igramo igricu na kraju krajeva? Mi smo profesionalci, sve je to vredo. Ako ne postoji zabava, šta će ti tu? Da, da. I ovamo da igraš kao da si na trnju. Pazi, taj Navi, oni su stvarno imali su i svoju, da kažem, ajde, Jeru su imali, je li tako? Pa, trebalo to je da imaju, da. To je mogla da bude ekipa koja ima Eru. Tako je, da. Tako je, slažem se, polu Eru. Taj line-up pre korone i pre rata i svega, mislim da je mogla da bude jedna od onih ekipa koja ima Eru. Jer mi od tada realno imamo G2 koji je osvojio neke velike titule, imamo Vitality koji je osvojio, i ajde, najbolja ekipa posljednjih godinu dana, realno, ali to nije Era. Oni nisu konstantno dominantni najbolji na svetu i nemamo, evo već jedno rekao bih, godinu, dve dana. Ako išta, to će zvučati kontradiktorno, ali ja mislim da je ono kada je Heroic bio u svim finalima, a nije uzeo mnogo titula, to bila njihova Era, nažalost. Dobre dan. Oni da su osvojili Major, da su osvojili Katovice finale, šta su oni sve igrali, imalo je tu dosta finala, to bi zaista bila neka mini Era makar. Ali mini chokera. Da, oni su više bili drugi nego prvi. To je nažalost za njih, ali to je to. Najbliže smo im bili nekoj ekipi da ono konstantno ima tako dobre rezultate. Slažem se, ali do finala su oni bili jeste najbolja ekipa. Stvarno je, a u finalu nešto krene po zlu. Da. A dobro, i sad kad pogledaš statistiku prethodnih turnira, šta smo rekli za FaZe? FaZe ima od pojave Counter-Strike 2, znači od kad je to bilo, kad je krenulo Sydney. Neki... Sydney. Da, Sydney, ali to je avgust. Jel nije, beše avgust? Nije, malo kasnije. Kasnije? Možda čak i september, oktober. Ja isto mislim da je kasnije bilo. Ok, koliko god daje, ali ima 6-7 turnira.
oni su osvojili tri puta su bili drugi. Mislim, jesu to ubedljivi porazi, ali od Vitality-a dva puta valjda i sad ajde Spirit. Ali to je ta konstantnost koju FaZe realno ima u prethodnih, ajde, onda je, ja sam htio da kažem 6 meseci, ali onda je manje, onda je nekih 4 do 5, ali i dalje ne možemo to da nazovemo ni približno nekom merom. Polovina, a opet je kontinuitet tu. Polovina oktobra, ali da. Polovina svak... oktobra, promašio sam dobrano za mjesec i pol, ali da. Dobro. Ja ne znam, malo mi je čudno, ne znam gde bi... E, ajde, ovo je, teo sam da kažem da kad budemo pričali o RMR-u. Veruješ da je ovo čovjekova podloga? Ko je ovo, Mir? Ne, ovo je Fanatik. Matis iz Fanatika. Ljudi, nije šala. A ne mogu. Ne, nije šala, on igra na ovoj podlozi. Snimili su ono skečno napravljeno, ne skečno, nego kao Banks je obilazio ekipe njihove bootcamp sobe i prišao i pitao, on kaže, ne, ovo je moja podloga, ja je koristim već godinama, nešto ne menjam. Car. Ovo, šta je so, ja ne znam ni šta je. Kao da je spalio krajeve namerno, šta je. Mislim da mu je majka zamenila otirač ispred vrata ovoj. Dajte samo pogrešne odgovore. Hvala, produkcija se vratno šokirala šta sam poslao, pa je ovdje preuredno. Jel moguće? Da, vidi, ja sam gledao meč, ali iz ovog ugla, znaš, nisam obratio pažnju o čemu se radi. Ja ne znam, ja nikad ovakav što nisam vidio. Još je levoruk, jel? Da, to mi neko iz komentarijskova, jao, još igrala levoruk. Kako to veze ima? Pogledaj što liči podloga, čoveč. Ima veze, baš je redkost. Ali, pogledaj? Da. Vi kao nešto mi je... Koja je ovo podloga uopšte? Šta je to neko X? Koliko sam video... Quick Heavy možda, a? Nije, ja mislim da je neka Fortehova, ajde, kad već pričamo koja je... Nebitno. Jeli, dođe jedan dan na prac i kaže, ljudi, nešto mi je sen spori. Ne, vidi, ja mogu da zamislim scenu. Će lepo da ide. Ja mogu da zamislim scenu, neki Crims i kao dolaze prvi bootcamp, nova ekipa i Matis dolazi i kaže, ljudi, ja moram nešto da kažem. Jer stvarno, ništa da ti ne kaže lik i da izvadi ovu podlogu. Stvarno mi se zapitalo. Ma prvo ga pitaš, brate, ti je legla plata. Da. Trebaju pare. Treba neka stotkica do prvog. Nije problem, vratit ćeš. Nikad. Pa, realno nije. Da, ja sam mislio da sam ja najgori, ja sam godinama furao onu, sad ne mogu se im setim, ti se možda sećaš u KGB-u, što je X-Track, da, ne znam da sećaš X-Track. E, ja sam tu furao jako dugo i stvarno je bila ne ovako raspravo. Jedino gore od ovoga bi bilo od cigareta, da ima još. Da, neki ono. Da ima tu negde da ono, zagas. E, a šta ti ovde, a ništa to, ja. Uopšte kao nešto ne idem, mene, mišem nebitno, tu. Nešto za mene, nebitno. Jezivo. Mislim da ćemo opustiti kad budemo pričali o RMR-u, ali ajde. Inače, kad smo kod njega, kod Matisa, i on isto. Pa dobro, ali ceo ovaj Fanatik novi meni je malo... I to sam htio, naravno pričamo najviše o Spiritu i sa razlogom, ali htio sam isto da popričamo o nekim drugim ekipama. Skoro. Eto, pomenuli smo Navi. Logično mi je negde čak oni igraju bolje sada kad Simple nema. Sad, koliko je bolje dovoljno, opet nisam siguran. Jer sad mi deluje da oni igraju bolje manje više svi, ali sad nema tog igrača koji će njih da pogleda napred. I kada Wonderful ima sjajne mečeve, on, imam utisak da on kupi veliki broj fragova i ima impakta na igru, daleko toga da nema. Ali nekako im osjeća da nije taj igrač koji će da neki meč prelomi. Možda je to bila baš ta mapa koju je jedinu Spirit izgubio na cijelim Katovicama kad je on klačao onih 1-4 na sajtu Anubisa. I to je to. Nekako mi se čini, nema tog simple igrača koji će, svi igraju ok, solidno, ali on će da ti uzme rundu kad je najpotrebnije. Kad je reset, kad se lomi meč. Pazi, to je i dalje izuzetno mlada ekipa. No. Ja mislim da je tu JL da je najstariji, jel? Mora da je Aleksiju. Mislim, osim njega. Mislim, moguće, ne znam koliko ima JL. Wonderful, dečko igra stvarno dobro. Mislim, verovatno ne bi mogli da očekujemo nešto više od njega, jer mlad je toliko, nema toliko iskustva na tier 1 sceni, ako Znam još jednog mladog koji nema iskustva, pa nekako nema probleme. Slažem se, ali ovo su izuzetci. Da, ovo su naravno. Izuzetci. Ne možda gledamo sad svi da budemo kao Cristiano Ronaldo ili Donk. Ili Luka Dončić. Ali hoću da kažem da mislim da tu ima dosta prostora za napredak u njih. Malo pre sam rekao da Simple ako se bude vratio, ako se bude vratio u Navi, da će to više mi deluje da... Ne bi mogao onda igra na engleskom. Ja nekako njega vidim da ne bi mogao da igra na internaciju. Da. Pa dobro, on ima onu svoju avanturu preko bare, tako da u Liquidu, tako da nije mu to ono nepoznato. I pritom, mislim da je i tad bila priča da je njemu Hiko mnogo pomogao oko toksičnosti, da je on pre nego što je igrao za Liquid bio još gori, ali imam utisak da kad se vratio
u neko novo okruženje i kada je postao taj neki nepisani GOAT, da je verovatno se opet pojačalo to nezadovoljstvo i gradilo se godinama, mesecima. Mislim ovako, utisak mi takav, daleko od toga da on ne bi mogo da igra, ali mislim da bi njegova preferencija bila da igra sa CIS, sa nekim iz CIS regiona, verovatno zbog situacije više sa Ukrajincima nego sa Rusima, ali mislim, ne znam. Ja bukvalno mislim da njemu trenutno ne dolazi u obzir da igra sa Rusima. Ja stvarno mislim da je njegov trenutno stav takav. Ne kažem da se to neće promeniti, ali ajde, mislim, vidjet ćemo. Navi je mene, htio sam da kažem, oduševio, ali preterano bi bilo, ali igraju bolje nego što sam mislio. Da. Imaju Aleksija o kom negde mislim da delimo ti i ja slično mišljenje, nismo neki veliki fanovi, ali izgleda to bolje, izgleda atraktivnije nego što sam mislio, s obzirom kako je Aleksi to radio u Nipu i ne znam. G2, ali mislim da Navi ima taj problem nedostatka zvezde ili previše zvezda koje nisu zaista zvezde, a to su JL koji je vedrio i oblačio za Apex, to je IM koji je isto to radio za Gamer Legion i to je trebalo da bude negde bit odlaskom Simpla i Elektronika, ali bit je imao tu problematiku prilagođavanja na engleski jezik, da mnogo mora da se radi u tom smislu i Blade je pričao o tome koliko će njegova negde shvatanje ne samo igre nego i života da se promeni kada nauči malo engleski i sad smo videli da pomalo čak i daje neke intervjue, tako da je uspeo da preskoči tu prvu prepreku, ali i dalje on nije spreman da bude taj čovek koji će da ih vodi. Dobro je što su uspeli da naprave neku igru kojom dolazi do play-offa ili skoro play-offa, ide, da, kad pričamo o Katovicama, ali slažem se sa tobom. Navi time nije zadovoljan. Još jedno pitanje, šta je sa bitovim statusom? Pošto njemu još malo imao ugovor, par meseci ima do kraja isteka ugovora. Pa da, bila je neka priča, ali mislim da je to neko rekao. Ali je bilo, ne znam, neke glasine su kao da nije hteo da neće produžiti ugovor. Aha. Vidiš to, ne znam. Pa mislim da su JL-a pitali valjda u Katovicama da je on rekao nešto kao... Ili, ali ko je bio to? Ne, bio je prvo neki, pre svega je bio neki meme na Twitteru, ja mislim, ne znam ko je napisao. I malte ne je bilo kao lik da biti ide iz Navija, pa su, mislim da je baš JL na Twitteru odgovorio kao jao ne, vidimo se, tom fazonu, kao odreagovao na to. Sad ne znam ni odakle je poteklo ni ništa. Ali eto, meni je zanimljiva scena, imao je SLO, je pravio one content sa ekipama, pa je bio onaj content, ne znam da li ste videli, ono sa čipovima, gde četiri igrača iz iste ekipe ili beše 2-2. Ne, mislim da je četiri igrača iz iste ekipe i, na primjer, ti si host i kažeš G2 i oni stavaju čipovo onoliko koliko misle da će igrača da menjaju posle majora. Aha. I onda bilo je tu raznih odgovora, tipa magijski, Falconsi su bili magijski. Nešto starije ili ne, sad za Katovice. I magijsku dresu Falconsa uzme i stavi sve čipove i kao ofuzonu obrazloži to u smislu ako budemo igrali loše, svi će budu zamenjeni, prosto posao je takav i ono. Vrlo to nekako vidi profesionalno, poslovno. Ali meni je bilo zanimljivo, bilo je pitanje za Navi i svi su uglavnom stavljali taj kao jedan čip, ipak je Simple na klupi, najrealnije će onda se vraća. A SDY, koji je bio u Naviju, nije rekao je neće oni menjati nikoga. Kaže, videli smo već, oni jako teško menjaju igrače. Ako su se već odlučili da odu internacionalno, neće oni menjati nikoga. U smislu, realno Navi nije poznat kao ekipa koja nešto često menja igrače, a ovaj tek pre ono zaokret da postanu prvi put u istoriji internacionalna ekipa, mislim da je malo ko očekivao generalno. Šta hoćeš da kažeš, da je to preveliki korak da bi oni rekli ne, ništa ne važi, se šalili smo se i da se vrate na ukrajinski? Mislim da, ne znam sad koliko SDY tu ima pravo, on je bio tamo i realno kad pogledaš istorijski, oni nisu nešto puno menjali igrača. Njima se igrači promene, mislim, u poređenju sa ostalim ekipama dosta, dosta redko. Tako da on misli da sad kad su već napravili ovu promenu i promenili koliko, 2-3 igrača, da je tolika promena da sad neće praviti neke promene u dogledno vreme. Do duše, ja potpuno mogu da vidim svet u kojem, što Peca kaže, ne znam, oni danas nisu uspjeli da prođu na majoru, ja računam da će proći, ali da ne znam, na majoru propuste playoff, ja mogu da vidim da oni kažu ok, ne ide ovo. Da, probali smo. Ajde da se vrati to što on kaže Simple, damo nekim novim mladim nadama šansu. G2, naravno, moram pričati o njima. Meni malo mi je žao što se sve tako nekako pogodilo, pa ljudi i naši i strani toliko pljuju po Nexi, jer mislim da je razlog loše igre uopšte nema veze s Nexom.
Neka se očigledno dovede umesto JKS-a i to je ono što smo raspravili, JKS je u teoriji bolji individualni igrač, ali tako? Ali je Neksa doveden zato što će JKS, zato što će da odigra neke runde onako kako JKS neće, to je ono oko prostora i više požrtvovaniji će da bude za ekipu. I ništa od toga se ne bi videlo, ni u rezultatima, niti bi ko pričao o Neksinim brojkama, da Hunter igra kao što inače igra. Sa Mones i ovom formom, i sa Nikolinom čini se sve boljom formom, da Hunter i Oli igra onako kako znamo da je Hunter igra, ja Huntera ovako loši, u ovako lošoj epizodi nisam video odavno, duše čuli smo ga u onom intervju s Tomom, rekao je da on pokušava sve i radi teško i verujem da radi. Niko ne bi uopšte pričao, naravno da bi tu bilo onih šala komentara kada nek se izgubi duel ili šta već, ali baš zato što je doveden da igra to što JKS neće, on neće ni dobiti toliko duela. Ne znam da me razumete. Jer on će da uleti u A-main na Anubisu, to je najčešća negde paralela koju ja izločim, i da uzme prostor. JKS to teško će uraditi. Mislim, realno nije taj igrač. Pa vidi, možda nije toliko do toga, izvini. Ne, samo je možda je više do toga što ti kad vidiš JKS, ja naravno ne znam njihovu komunikaciju, niti u igri šta se zbiva, ali njega kad vidim, nemam utisak taj da on daje dobar input kad je u pitanju mid-round call. On je nekako mnogo čutljiv, mnogo fokus na sebe. Ako mu kažeš nešto uradi, uradit će. Ali neće nešto po svojoj inicijativi da reaguje, da kaže, ljudi, aj dođite ovamo. Mislim da to više njima treba u smislu mid-round kola, da nisu oni zbog toga kao je, mislimo da je Nexa individualno bolji od JKS-a, pa ćemo mi njega, znaš. Mislim da nije zbog toga, mislim da je zbog ovoga više, a mid-round kol je mnogo, mnogo bitna stvar. Možda ne možda radiš ništa u defaultu ako nemaš mid-round kol. Sad, možda grešim, neću da pričam gluposti, ali mislim da je to razlog zašto, vidiš, ne postoji. Nisu ga oni ljudi sad misle, njega su doveli zato što je on Srbin, pa on će da budu svi sva. Hoću da ti kažem, gluposti je ovde, se ljudi, pazi sad ti i ja igramo za Barcelonu i zovemo Leška koji... Ne, to su, mislim da ide... Ali ljudi prosto gledaju, izvini, ne gledaju prošle godine osvojene Katovice, a sad se ispalo u četvrtfinalu i to upoređuju 1-1 i... Slažem se, ali... I godinu dana pre toga JKS opet šampion Katovica sa Fejzom, jel? Vrlo je osetljiva tema, baš zbog i promene igrice, jer mnogo je lakše klincima, mnogo lakše prođu kroz taj proces adaptacije na nešto novo, nego Hunteru koji je... Toliko dugo, Hunter izuzetno, izuzetno stamen, inteligentan, uvek pouzdan, mislim u CSGO, sad na CS2 treba da pređe. Opet, ljudi koji nisu igrali ili uđu igraju Premier, Face It ili šta već, nije to isto kao kad treba da igraš meč. Drugačija mehanika, mada mislim, iskreno sad posle update ovog novog da će stvari da dođu na svoje. Danas smo videli Johnny-a u super izdanju, individualno. Prve dve mape, dva meča koji su igrali isto Hunter, to mi je najpozitivnija stvar što sve više liči na sebe i to su neke stvari koje treba da gledamo. Ali uvek će ljudi se hvatiti za tu slamku kad god vide poraz. Nebitno i da je sad Nexa izbacio 30 fraga, oni će da vide to kao razlog što G2 gubili. Mislim da problem kod Nexa, odnosno tog poređenja JKS Nexa... Mislim da ima dve stvari. Znači, prva je igračka, druga je, ajde kažem, u stvari individualna i kako se uklapa u ekipu. JKS je zamenjen zato što se Nexa, po mišljenju stručnih ljudi, znači ne mišljenju, mislim, Nikole Korsu i Nexa već, oni su ceo taj mim jako lepo prihvatili i pričali smo već o tome, ajde, nećemo da se vraćamo na temu, ali Nexa ono piše, kaže, hvala Johnny što si me doveo u ekipu i jednostavno na taj način se bori sa tom vrstom problema. Mislim da je kao osoba Nexa bolje se uklapa u ekipu. Mislim da kao instinktivno će da radi, što si ti rekao, na svoju inicijativu neke stvari, razumevajući bolje koliko će to da doprinese ekipi na drugoj strani mape. Priča je da to JKS jednostavno ne radi. Kada stavimo 1-1, mislim da ljudi gledaju JKS-a kao enkora, što znači da ga gledaju kao CT igrača. I moje negde mišljenje je da je JKS, ako se gleda 1-1 kao enkor, bolji igrač od Nexa. Ali opet, CT igrač i on će ispod kuće na miražu da ubije dvojicu, Nexa će da ubije jednog. Baš banalizujem stvari, nije ni bitno. Ali zanemaruje se te strana. Koliko on ima, ovo što si ti rekao, agresivne pleve, koliko prostora osvaja, a Nexa tu nema nikakvih problema ni u jednom trenutku. I mislim, apsolutno se slažem.
da ni jednog trenutka ne treba upirati prstom u Nexu zašto je G2 loše odigrao, ne znam, mislim loše odigrao. Mislim, doći do play-offa Katovica uopšte nije loš turnir i to treba malo uzeti u obzir. Da, nisu odigrali najbolje četvrtfinale, da, moglo je bar da se uzme mapa ili bilo šta da se bude bolji protivnik Fejzu, ali iako play-off Katovica nije loš rezultat, mislim da način na koji je igrao G2 oni sami ne mogu, ne smeju da budu zadovoljni. I oni su rekli, individualno nisu bili na nivou. Ti si rekao da Nikola igra bolje, ali ne znam šta. Nikola nije bio na nivou, ako mene pitaš. Bio je daleko ispod svog nivoa. Čak i Monesi je imao mape gde je stvarno imao problema da nađe pravi ritam. Hunter je van forme, to nije, mislim, tajna. Ali ja znam, ja sam pričao sa Hunterom još ono pre par godina i pričao mi je koja mu je dnevna rutina, kako to sve izgleda, mislim, meni ono, ja sad ne mogu da se setim tačno detalja, neću da pričam na pamet, ali to kako on vežba na dnevnom nivou je za svako poštovanje. I čuli ste, to rekao live u intervjuu, je li tako? Da kaže da vežba ni više nego ikad. Sad, to znači da je on disciplinovan, znači da je spreman i zna, veruje u sebe i zna da će forma da se podigne, jer forma je prolazna, klasa je večna, a prilično sam siguran, nisam prilično, siguran sam da je Nemanja Kovač klasa i da će se vratiti u svoju staru formu. I nesumnjivo, oni samo moraju da počnu da ubijaju. Simptomatičan mi je bio Anubis. Proti koga su igrali onaj Anubis gde baš ništa nije išlo kako treba? Katovica. Da. Niko nije mogao da ubije nikog. Sad ne mogu da se setim. Ko je bio protivnik pre Fejza? Pa dobro, prethodne mečeve su dobili. Bio je Heroic. Ali su izgubili taj Anubis i neverovatno je bilo koliko niko nikog nije mogao da ubije. Mislim, od igrača G2. I negde se tu videlo stvarno da sve što urade timski, to negde izgleda dobro, izađu na duel i ništa. Da je ušao neki into the breach u njih. Bukvalno. Znači, ali mislim, to je, ajde, i mapa, i desi se, i loš dan, loša mapa, šta god. Ali generalno ne treba Nexu negde kriviti. Ne, ja samo mislim da ne bi... On će odraditi svoj deo posla, to je nesumnjivo. Ono što sam htio da kažem, mislim da ne bi ni bilo toliko kritika samo da ostali igrači igraju na svom nivou. Jer u teoriji Nexa će imati manji broj fragova nego što JKS imao, ali će to biti za boljitak ekipe kao ekipe. I zato je tu, jel tako? To je ono što si ti rekao. Ali ako Hunter, koji je jedan od trojice koji treba da ima te fragove, nema te fragove, to se onda negde manje više poklapa i svi upiru prstu Nexu. Ja mislim da ne bi bilo uopšte ti kritika da su Monesi, Nikola i Hunter bili na onom svom nivou na kojem znamo da mogu da budu. Ja mislim da je lagano mogo da se, sad opet pitanje šta se radi protiv Spirita, ali da je lagano mogo da padne Faze u tom četvrtfinalu. Jer ja trenutno ne znam gde da stavim Faze. Jer oni, ti ne, si rekao, oni. Oni imaju šta, ajde, šest neka bude finala i tri titule i tri druga mesta. Su tri, dva puta izgubili od Vitality i evo sad od Spirita. Ali ja ne znam gde da ih stavim, oni očigledno jesu u samom vrhu, ali ti porazi u finalima. Ja ne mogu opet da, ne znam kako da shvatim moje poraz od Spirita, ja ne znam koliko je Spirit, kakav je u odnosu na ostale. Odnosu na Vitality, G2 i ne znam, ostale najbolje ekipe na svetu. Ali ona dva poraza koje su oni imali protiv Vitality-a, oni nisu bili ni blizu. Istina. I to nema veze ni sa Frozenom, ni sa Twistom. Oni nisu bili ni blizu. Ja ću da ti kažem. Ušao Heroic u njih. Ja misliš da je to... U ovo je ušao Into the Breach u njih Heroic. Ja ne znam, ali... oni jesu konstantno u finalima, ali ona finala koja nisu pobedili, bili su baš daleko od titula. Ja ne znam... Dobro. Ja ne znam gde bih stavio Fe. Ja ne znam šta s njima sad. Izvini, ali znaš kad mi je skrenuta pažnja na uključenje? Ja ne znam da li je naš gledalac, slušalac, o, svaka čast na strpljenju, tu ste i dalje. Dobroveče, prvo izvinite što ste toliko dugo čekali, malo smo se ovde zapričali, izvolite. Dobroveče svima, Srđan Lazić, dolazim iz Vukovara, zapravo javljam se iz Vukovara. Imam dva pitanja samo. Prvo pitanje je da li bi se mogao napraviti neki tim kao Zlatna petorka gde su bili Taz, Neo, Paša, Snaks i ostali. I drugo pitanje je da li mislite da će Karigan i Rein zajedno napustiti Faze i šta mislite ko bi ih mogao zameniti? Samo da proverim, Srđana, ste vi razumeli pitanje za Zlatnu petorku? U kom smislu Zlatnu petorku? Ovde na Balkanu ili nisam sad razumeo? Pa ne, ovako opće. Općenito. Dobro, okej.
Okej, okej. Hvala Srđane na javljanju. Ako sam dobro razumeo, on negde ceni tu zlatnu petorku Virtus Pro-a, jel sam ja to dobro razumeo? A da, kao da li će biti taj neki super tim? Za neke starije, ako su Vuka ne odgovori. Sjajno, ti si stariji u ovoj hvala ti. Hvala ti, Pesoli. Tu foru možeš da baciš da, bile kad Bleško nije ne, tu. Ne, hvala meni. Ti, ne, sjajno, super. Bilo je pre par dana fora na... Da. Nešto kao, Peco, kad si igrao sa Tutankamo. Ja nisam ili si misli na poljsku zlatnu petorku ili pa, neku kao mi da napravimo zlatnu ne petorku? Ne, nisam siguran. Možda... I ja možda sam se malo zbunio, iskreno, pitanjem. Ajde da odgovorimo na poljsku zlatnu petorku. Je li to? Pa, mislim, pitanje. Ajde da vidimo pa, prvo, zašto je se zvali oni? Poljska petorka. Zašto ne se zvali oni Zlatna petorka Golden Five? Nemoguće je to bilo pitanje. Ne, nego da vidimo prvo zašto se zvali da bi mogli da aha, odgovorimo. To, koji je razlog? Da bi, mislim, u to vreme... Zašto su zvali to? Dakle, to što su bili najbolji... Ali jedna, najbolji jedna od boljih slika s Katovica, ne znam da ste videli. Koja? Pa njih petorica na stepenicama, onim koji vode na binu. Si vidio sliku? Ne. On ne zna ko je fotograf bio, ali Paša, Neo i naravno ova trojica u svim svojim trenerskim trenerkama, da, timova koje trenutno treniraju. Neo, Taz, Kuben, Paša i Lord. Jer Paša i Lord su izneli pekar i onda njih petorica na onim stepenicama one bine i da, to baš iznad stepenika gde su oni 2014. osvojili. Baš onako legendarna slika, moram priznati. Nisam vidio i to. I Taz u automobilu. Da. Iz Virtusa oni. U Mercedesu. Da. Nisam i to vidio, sve sam propustio tamo. Pa ne, šalim se. Aha, dobro. Nemojte neke interne, ono, ne mogu da izda... Pa ne, pa to je ona priča, zašto se raspali oni. Aha, okej, okay, dobro. Šta je bilo drugo pitanje? Drugo pitanje je bilo, aha, FaZe Carrigan Reign, je li tako? Svojke, evo je tema o kojoj smo pričali. Ja ne mislim također da će, ja ne mislim da će oni nešto otići zajedno, ne mislim da će otići ni u dogledno vreme, ali ovo je ono što sam ja rekao Peci na Teamspeaku, ja da sam FaZe u ovom trenutku, ja bih kontaktirao Spirit koliko pre mesec dana, da ih, da ako mogu kaparišem Donka, da, ok, nećete ga prodati sada za ove pare, a to je opet jedna diskusija koju treba da imamo koliko Donk trenutno vredi, ok, ali kada prođe ova godina, 2025. mi opet prvi s vama pregovaramo za veće, manje, ko će ga znati u tom trenutku pare. Jer Reign, pričali smo već, eto možda je u tom smeru bilo pitanje, zlatne petorke, ja mislim da Reign ulazi meni barem u top 5, kada bi pravio neku idealnu petorku na poziciju koju on igra, ja mislim da bi Reign nastavio tamo, jer je neverovatno zahvalan i dobar igrač u isto vreme. Ali mislim da je vreme da možda razmišljaju o nekoj zameni, a mislim da ćeš bolju zameni. Ako je Vitality zamenio Duprija posle Majora, posle pobede, posle trofeja na Majoru, jer su gledali više u budućnosti i uzeli Flames, ili tako? Mislim da bi veći FaZe trebao da gleda malo na tu stranu. Iako su doveli Frozen dečko koji subjektivni osjećaj je da ima 25 godina, koliko dugo je na sceni, on je u stvari ušao u 15 godina je počeo da igra, kažem, profesionalno. Mladi veteran, kako ga zove. Da, on ima, ja mislim, 21 godinu. 21 ili 2? 21, moguće si pravo, da, 21. Mislim ima 21. Mladi veteran, da, to mu je kao neki nadimak. Pa, znaš kako, Sojke, mislim da, gde je bio Spirit u Counter-Strike konverzaciji pre 2 meseca? Na sceni. Pa dobro, nije da nigde nije bio i nije da nigde nije bio Spirit. Gde bi ga stavljao? Gde bi, ne ti konkretno, gde su ih ljudi stavljali u koji kontekst? Da, neverovatni ste, verovatno u Mauzi, u Fanatik i tako dalje, ja ne mogu da verujem. Kao da si čekao jedva da ovo... Samo si njega. Ne moj da gledaš mene, ja sam gost. Ajde da probamo da nastavimo, mada ove tvoje vene na čelu, ne verujem da će dozvoliti, ali ovaj... Mali, nećeš razimovati. Boga mi i ti si se... Dobro, super. Ne, ali ajde šalu na stranu. E, evo slike. Da. Legendarna slika, nema što. Wow. Doduše, trebali bi da sede ovde kod 2012. pošto Lord 2014. sigurno nije igrao. Ani Kuben je tad bio trener, jel tako? Tad su već igrali Snaxi. Tako je, da. Dakle, vjerujem mi da sam izgubio misao. Ali, Leško, ja sam razumio pitanje. Uopšte nije relevantno gde su oni bili, nego gde su sada i ko se pojavio to neko ko njima treba. Šta je nama FaZe kao organizacija u Counteru? Oni treba da budu
top 3, da kažem. Tako je. Dobro, i koji je interes, moja poenta je bila, koji je interes Spirita da sada kada su konačno, evo ti si rekao, Paci i Sirens dao kao primere da nisu ispunili ta očekivanja, koji bi bio motiv Spirita, šta da zarade pare posle dva internationala i ne znam, ne, mislim, vidi, ne znam kakva je finansijska situacija, ja da sam Spirit, dođi naravno, Daniel ovde naravno. Da te zaključamo do kraja tako karijere. I ne samo to, i ne samo to, nego s obzirom da ima 17 godina, ono, ni pubertet još nije prošao do kraja, ja mislim da njega treba čuvaju pod staklenim zvonom. Tako je. I zašto bi oni razgovarali sa Fejzom da i dali Fejzu? Da ne ispadne neki bumič sutra od njega. Pa jeste, pa ne, pa ali to je, to je, sve, to je ta motivacija koju je Zontix rekao, da ne sme da se izgubi ni u jednom trenutku. Tako da ne verujem da, da Fejz se tu nešto pita i da će moći da bilo šta izboksuje pa od Spirita konkretno. Zato što sam ja razmišljao ovim putem, jer Rain je odigrao jedan od loših turnira u grupnoj fazi, a onda kad su nekako i bez njegove, bog zna kakve igre, stigli do play-offa, i u play-offu Rain igrao bolje, ali Rain igrao 2-3 mape bolje. I ove ostale mape su bile toplo-hladno od njega i to meni pokazuje da, mislim, opet samo jedan turnir. Rain će možda već, ne znam, biti major MVP-a. Ne mogu da znam. Ali to meni negde pokazuje, to je ono gde smo očekivali da svi iz Fejza budu bolji. Brock je bio neverovatan do finala. Da, i onda je u finalu i on nestao. Ali Rain je imao jednu dobru mapu protiv G2, jednu dobru mapu protiv Mauza. Mimo toga, nije ni njegov playoff bio nešto preterano konstantan, tako da... I danas, protiv G2 isto Anubis s njegove strane, za njegove standarde ili tanko. Bar šta očekujemo, tanko, Ancient dosta bolje, ali opet mislim... Ancient mu je negde ono map, to go mapa otprilike, mislim da je i ovo sad što si dao primjer na Katovicama, da mu je najbolja mapa ona bila Ancient, je nešto razlupao. Jeste, ali vidiš ga da je, da je nesiguran. Juče isto protiv Falconsa puca Madena, koji dobro, to može da bude naravno i do igrice malo, ali puca Madena, Maden gleda na kontrastranu, promašuje ga, Maden se okrenuo, dinge odmah i razumeš, nekako nije samopouzdanje na nivou što za njega nije karakteristično. Meni je negde Rain, ja ne znam sam ranije vukao tu paralelu, ali ja ga poredim sa recimo Hunterom u G2. To je taj kontinuitet koji je potreban ekipi na nekom određenom nivou. E sad, mislim da je Rainov trenutno problem što ta sredina, ponovo pričamo o tom minimumu i maksimumu, mislim da ta sredina više, odnosno prosek nije isti. Da. I mislim da se češće dešava taj minimum i pad u igri nego te vrhunske mape. I sad je negde važno naći negde zlatnu sredinu, što bi bio izazov za Reina. Ja sad nisam siguran koliko u ovim godinama, on je pre koliko postao otac. Ima jedno godinu dana, godinu i po dve, tako nešto. Sad je pitanje, on je svašta osvojio, čovjek već u životu, u dobrim je igračkim godinama, porodica je tu, treba misliti na to. Samo se postavlja pitanje, ja bih rekao, njegove motivacije. Koliko on sad želi da, kao Hunter, da sedne i da krene ponovo u neki grind, jer mislim da samo tako možeš da pariraš nekom Donku koji će sigurno grindovati više od tebe. Znači, ja mislim da ne postoji svet u kom Rain igra Hunter na dnevnom nivou više od Donka. Ali mora da proba da bar smanji tu razliku. Pričao je na tu temu Glevi. Glevi je isto dobio dete, sad već ima možda 2-3 godine. I on je pričao sada kada je napravio ovo što je napravio sa NC-om. Vidjet ćemo koliko će to zaživeti i koliko će oni biti dobri već u ovoj B grupi RMR-a i sve ostalo. Ali on je baš pričao o tome da je on svesnu odluku doneo, ne sam, nego sa svojom suprugom ili devojkom ili šta već, da on prosto mora. On da bi bio relevantan u ovom poslu u kojem on radi, on mora svesno da neko vreme izdvoji da ne bude sa porodicom. Mislim da Rain, Carrigan, igrači koji su već prešli 30 ili su tu negde, pomeraju granicu, jer je nekad bila priča Forest kad je igrao još 1-6, kad je igrao pa je bilo 25, 6, 7, 8 i samo se pomera ta granica. Ja stvarno mislim da, naravno ima tu i priča oko refleksa i sve, ali ja stvarno mislim da je najviše do igrača. Najviše do toga koliko ti možeš da nađeš motivacije da ti izdvajaš to vreme. Ja mislim da možda doživimo svet u kojem će neko da igra i do, ne znam, Lupiću, 40. godine. Pa, jer ovo je, postaje, mislim, ne postaje, ovo jeste profesija. Ljudi ovo treba da vide kao, jel, sad, koliko je tu povezano sa sportom, koliko možeš da ispratiš fizički i šta već. Ja mislim da je pre svega do motivacije, a Glev je baš to rekao. Ja prosto sam shvatio da ja da bi bio na tirija nivou, a to je njegova želja, on želi da se vrati. I čak su ga pitali, on je mlađi od Carrigana. Carrigana trenutno više ljudi oslovljavaju kao Goata nego Gleiva koji je osvojio sve te majore i on razmišlja, ja ću igrati duže od Carrigana. Na njemu je da se vrati na to svoje
mesto broj 1. A da je on shvatio da ne može da igra sa ekipom da pracuje 8 sati i kao to je to. Sad to je to. Mm. Ne, ne, ja moram da igram, ja moram da bukvalno gazim, da grindujem, što ti kažeš. I samo je do toga, rekao bih. Potpuno se slaže. Vidim da se slaže naš gledalac. Halo, halo, dobro veče, izvolite u programu. Dobro veče, Rastko Sekulović ovdje, pozdrav za sve u studiju. Imam par pitanja, s obzirom da sam Crnogorac, pa rekao sam da malo ove moje promišljam. Može, šta izvolite. Mislite o Madenu, o njegovoj trenutnoj formi i da li mislite da je Snappy napravio dobru stvar što ga je puštio da malo ima više slobode nego prije, što su se malo promijenile uloge. Drugo pitanje, da li mislite da je da Xerxen treba više da mijenja ekipu ili da nešto drugo uradi zato što je kao entry završio na trećem mjestu prošle godine? I treće pitanje je za Holmesa od fotografice, da li je skočilo mid? A ja, od njega je fotografica. Za mene je pitanje skočio alt. Jel on je opet sa neki internet, da, ja ne mogu da ispratim. Okej. Okay. Hvala na javljanju, odgovorit ćemo na sva pitanja. Izvoli, ponovo imaš. To je bio odgovor, ja sad potpuno sam... Ne, za ovo, da, ma to su šale na streamu, mimovi, tako reći. Mogu da pričam za Madena, šta mislim o Madenu konkretno? Kreni, 3-4 sad. Šta mislim? Mislim, kao što smo pričali svojke, kad smo ti i ja imali podcast na TeamSpeaku, koji nismo snimili. Hvala što ste me zvali, da. Mislim da... Sam ja TeamSpeak na kompu, nije problem. A ne, ti bleš sam Discordu, to se stavlja. Ja čekaj, jel mojom krivicom? Čekaj, molim ti, jel mojom krivicom? Ovo je neka interna, da, ovo imamo stranu. Vremenu, da. Nema veze, ne davimo. Sekta koja je na Discordu kao... Jel tako koristi Discord tako kao vid komunikacije. Šalu na stranu, Maden, mislim da mu leži CS2, iskreno. Mm. Mislim da mu leži CS2. Ono što ne razumem konkretno kad je u pitanju Falcons je tri njuka, a njuk igraju, ja, moje skromno neko mišljenje, nisam kompetentan možda, ali moram da kažem observaciju neku. S te strane da Boros čuva rampu, Snappy da je polje, ja sajt bagijski i Madden. Mislim da to nikako i još jedna stvar što se igra nju. Mislim, oni su mlada ekipa, te strana tek treba da se sredi, a CT stranu odigraš ovako. Borosa iskreno nikako ne bi mogo. Boros je za A sajt sa Snappijem, ovaj da ga drži za ruku, da mu kaže kada idu lobby, da pušuju, šta treba da rade, kada, znaš, protokoli, setupovi. Pa ne, nego razmišljam gde ćeš onda magijska na rampu. Magijska rampu, da. Normalno. Magijska ne odvajaš od Asajta. Pa dobro, nije, ali on je taj jenkor koji Snappy, ima toliko iskustva. Snappy je u NC-u držao rampu. Znam. A Boros polje da igra? Ne, Maden. Polje pa mora da igra. Polje mora da igra neko ko ima spreman counter za sve što se radi na polju, sve što teroji rade, i da ima... inicijativu da prepoznaje stvari i da kaže ko treba da bude rotacija konus u slučaju da on nije u mogućnosti da neko ide mislije. Maden iskustvo ima igru na tier 1 toliko dugo, ali tako firepower može da ih dere kao što ih Johnny dere s polja. Sad nekako ovog malog kad vide da je na rampi, a on je nesiguran još uvek koliko god da je mehanički stvarno dobar i da puca fenomenalno, opet nekako znaju šta radi. Uglavnom ekipe kada anti stratuju gledaju kako čuva taj lik rampu, njega prvo. Mislim da, eto da kažem, nisam pametniji od Zonika ili Snappy, ali to sam primetio što možda bude rešenje za tu CT stranu, jer ako već igrate njuk kao mlada ekipa gde je te strana u lošem stanju i dalje, niste imali dovoljno vremena da se spremite, onda CT strana mora da bude, što se kaže, da se uvede pod konac. Game protiv 3D Maxa, iako su, ja mislim, 7-1 da je bio half te strane, to sam gledao, nije bilo toliko tečna igra, toliko da su sigurni. Juče protiv Faze-a, mislim da je bilo 8-6 za Faze, tako nešto. 4-2, Boros, malo unlucky whiff, jednog da je ubio samo. Na B-side. Da, dole na donjem. Te neke stvari, mislim da se iskreno Borosu loše piše sad posle majora, kakav god da je outcome,
Što je opet bi se, sad bi se nadovezu i na Xershana, jer prošli major kad smo gledali, to su bila dva igrača koja su se istakla malo, da kažem, više. Xershan, Boros, ne znam je bio još neko tu. IM jeste. Aha, u Parizu. Tako je, pa, da. Pa dobro, da. Slažem se, IM tu se i Cypher da, pokazao jeste, malo, ali... Pa, super jeste. Ali hoću da kažem, jedan od, tačnije dvojica od likove koje smo pomenuli, Borosa zbog, pričamo o Madenu i o Falconsu, nekako treba naći za njih mesto. Treba izvući. Ne bi ga ja opterećivao da on previše misli tu. Da gleda po rampi šta će da radi, kad da ode, gde da ode. On je mlad, njega treba da neko da ga mikromanedžuje, da on skonta, da ga, mislim, nije on sad došao, odmah se stvorio tu igru za jake ekipe, nije došao ni od kuda, mislim. Prvo iz endpointa kad se benchao, pa sad Monte, mislim, opet to su neke diskutabilne stvari, što se to tako izdešavalo, i nije bitno. Uglavnom, mislim da malo drugačiji pristup, ne znam zašto su isforsirali Njuk toliko da igri. Jel to pričaš sad za RMR, jel? Da. Evo, da, ja danas su izgubili od Eternal Fire-a isto Njuka. Znači, tri Njuka, jedan pobedili protiv 3D Maxa, juče izgubili protiv FaZe-a i izgubili sad Eternal Fire-a, koji, ja se nadam da su gledali juče protiv G2, gde nema zezanja sa Eternal Fire-om. Mislim, nema zezanja na Njuku sa njima. Vertigo i Njuk, momci, stvarno igraju dobro. Zašto se tri Njuka za redom igraju kao da nijedna druga mapa nije spremna? Kao da u slučaju Nipa, što je rekao SE Tag, igrali smo dva overpasa, naš igrali 0-2, dva overpasa, nismo ga spremali toliko. Pa... kako? U best of ja. Da, kako dođeš do tema? Mislim, šta da ti kažem sad, nesrećno, izvini, više sreće sledeće, mislim, izgubili su sad, pa više sreće nekom drugom priliku. Više sreće da puste hat-trika, da zapravo dete ode do Ligi. Suma sumarom, izvinite, malo sam ga isfilozofirao više, suma sumarom, mislim za Madena da, kad bi ga stavio polje od igraš Njuk, mislim da mu leži CS2, da tu može, videli smo ga šta je uradio, šta je to bilo? To bilo... Polufinale Katovice. Polufinale, tako. Njukonej. Da. Da, polufinale. Protiv Enca. Tako je. To mi je bilo smešno, eto, pa da odgovorim. Četvrtfinale, ne polufinale. To mi je bilo smešno, pa da odgovorim ja za Madena. On je nešto napisao, ja mislim, kad su izgubili od Spirita u polufinalu, ili možda čak posle tog četvrtfinala protiv Enca, ENC je bio, jel te, poljski domaći tim. Nešto u fazonu kao pobeda od 2-1, idemo u polufinale, bla, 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 i onda gomila komentara, što na poljskom, što ovako, i jedan od Poljaka koji mu je napisao na engleskom, doduše, ti si sve kriv. Njega je ono, da, pa tužio. Ipak je odigrao jako dobro, jeste najviše kriv. Ali ja, evo, i da ne bude da to pričam sada, zato što je stiglo pitanje, da sam htio da svako pričam o Falconsima, a i svedoci su mi ovi Steamspeak-a i ovaj privatni podcast što smo radili. Ja mislim da će Madden tek da pokaže svoju najbolju igru i mislim da je, ja sam se nadao da će ova prilika za njega u smislu dobije malo više prostora u igri i da igra malo nešto neke druge pozicije još doći u NC-u, ali nije došla. I sad će se pričali smo ovde, pa nisam bio siguran da li će da igra Boros, to što je sad Madden igra ili će možda Madden opet da igra one najgore role, po znacima navoda najgore. Ali drago mi je što je dobio malo više slobode i to se odmah pokazalo sa dobrom igrom. I mislim da tek može da se pokaže, ali stvarno mislim da baš mnogo može. Beca je svedok, pričao sam na TeamSpeaku, ja mislim, ako će, ne znam, Donk da bude neki Simple, što je Simple bio u CSGO, u CS2, da će Monesi biti neki Zaivu. Ja čak subjektivno sam sigurno, ali ja mislim da bi Madden mogao da bude neki Nikola sa dvojki. Ja mislim da je toliko dobar. A Nikola da bude... Dobro, Nikola bude Nikola, ali ja mislim da je Madden toliko dobar. Ja mislim da može još mnogo. A pritom idealno je za njega. Ni Madden nema mnogo godina. Koliko ima? 24? 5? 24, 25. Nema mnogo godina, a opet ima nekih koliko već 2 godine iskustva na Tirija nivou. Stiže nova igrica koja mu očigledno bolje legla i ja mislim da je idealno za njega. Idealno. Zato ti kažem, ubaci ga polje, igrao sa Supajusom. Slažem se. Super bi bila hemija, razumio se, momci igrali u NC-u. Zna čita igricu, zna da koluje midround, kol, sve. Meni se ne sviđa na te strane Njuka isto što... Ne znam sad da li je to po nekom sponu ili zavisi od runde kako hoće da je završe, ali malo Madden, malo više Madden, ali pola magijski Madden ostaju kao lurkiri u lobiju. Ne mislim zajedno, nego jednu rundu ili ajde, 2 od 3 runde to bude Madden, jednu rundu bude magijski.
A svakako mislim da čak i ona situacija kada solo ide igrač polje, kao što i brani Snapi to napada, to kao što im je Diha recimo igrao ili Rain što igra u fejzu. Ja mislim da Snapi je dobar in-game lider i jedan od onih koji može da ubije, ali mislim da njima treba drugi igrač tu da stvari. Ja mislim nekako su skrpili sad šta su mogli. Znaš, šta je u tom trenutku bilo najbolje da se radi, najbezbolnije da su to uradili, da nisu gledali previše u budućnost na, da kažemo, naravno. Sigurno nije bilo dovoljno vremena, da, znaš, da se sve izvržba, ali meni je, dopalo mi se negde njegov odgovor i on je pričao o tome i u Katovicama. On lično se osjeća mnogo bolje, konfornije ulogama koje je dobio i ima tu sad svu slobodu da kad on oseti da može da odigra neki agresivan play, da ima dozvolu ekipe, da ima dozvolu Snapija da radi šta želi i kaže, pitao sam ga baš i za Magiska, da li mu znači to što je Magis pored njega pa iskustvom nekim ili znanjem, komunikacijom, čime god već da doprinosi da on donosi takve odluke, a ako se ne varam, on je rekao znači mi, ali zato što vidim da je Magisk na drugoj strani mape i znam da je to Magisk i kao tamo je sigurno, ne moram da razmišljam o tome, idem ja da radim na drugu stranu šta ja hoću. I kao da mu to daje, ono, i vetar u leđe. Da rotira Borosu, pošto ovaj ne zna što je. Da. Ja, ti ne znaš, ja sam i s tobom imao kladu ili samo sa Ševom? Šta? Za Borosa. Znam da se kladio sa Ševom, ne znam da li se kladio sa Ševom. Ne znam šta, ne znam. Pa ja i Ševi imam opkladu, sad ne znam da li je za 6 mjeseci ili nakon pola godine ove 2024. Da li od trenutka kad smo se kladili ili na pola godine. U svakom slučaju, kladili smo se kakav će biti Boros, ja mislim da je Boros katastrofa. I da te dobre mape koje ima on, ne kažem, i ona jedna, ona što im je bila bitna za prolaz iz grupne faze protiv Navija je odigrao jako dobro. Ali mislim da oni neke runde izgube da ti možeš direktno da upereš prstom uperiš hvala, prstom u njega i da vidiš da su tu izgubili rundu. Ne pričam, njegov najbolja stvar kod njega je njegov aim i može da bude neverovatan, ali mislim da je trenutno jako slab individualno što se game sensa i ostalog tiče. Samo se seti, evo, ne znam da se sećate runde protiv NC-a četvrtfinale Njuk, Diha što rešava 1-3 sa tekom. Aha, dole na B-sajtu. Tako je, Diha je sišan iz vent, dvojica ga je uredni iz vent, iz nekog razloga Boros trči cijelu rampu. Da, joj gubija prosto sleđa. Cijelu rampu. Daješ čoveku jedan za jedan bez ikakvog, trči čovek. Ne, ništa. Ja razumem, buka u areni, sve nije čuo Dihu koji je ispod njega, isto tako trči. Ja mislim da nije mogo da čuje onda. Aha, misliš, okej. Ne, ali prvo mi nije jasno što uopšte ide preko rampe, što ne ide sa svojim saigračima. Drugo, gde trči lik? Jer to je ono neka situacija koju čak ja na Faceitu znam, gde ako moji retakeujemo 3 na 2 ili 3 na 1, a ja sam na jednoj strani, a moja dva saigrač na drugoj strani, ja bi trebao malo sporiji da budem. Realno. 9 od 10, misli sad naravno žive, a igra Hunter, ne može uvek da se, različite su situacije, ali šta radi čovjek? I bilo je tako nekih x situacija gde je on uhvaćen na pola mape, gde je uhvaćen sa bombom u rukama. Sećam se, Anubi smo gledali, to je već sad ne znam koji meč, ali imali su deo gde ono, sveće se pričali smo o, sad zalazim previše u detalje, ali treba da baci dva nejda zajedno sa igračem da padne ispred konektora Anubisa, ono što pričali kako se upari utility, zapališ unutra konektor, isteraš igrača CT-a napolje i onda ne ideš dva puta i iskineš po healthi. I oni to rade rundu i dođe tri runde i oni hoće opet isto urade i ne znam ko se postavio, da li Magisk, Madden, nije bitno. I postavio se i zateže nejd i oni u tom trenutku, kao da je Observer znao, možda je bio šef, ne znam, ali Boros u tom trenutku koji nešto buši smoke ispred B lobija i baca nade random u jail. I ovaj saigrač koji izbacuje taj nade od plafon i okreće se ovako kod sebe i gleda da je Boros već potrošio nade pred 15 sekundi. Mislim da je baš slab. Baš slab. Vidi, ako VIF-o je u 4 na 2 ono da nije uzeo bar jedan frag, a taj takav igrač, a to mu je najjača. To mu je rola bukvalno. Šta radi tu? Mislim, da čuva rampu, uz dužno poštovanje, nije za njega da čuva rampu. Mnogo je to preveliki zalogaj i previše za njega za razmišljanje. Nova ekipa, nema on to samopouzdanje, ne znam stvarno da li je, možda im kao mapanjuk nije dovoljno dobro. Da može Mali da bude dobar, stvarno može da bude dobar. Vidjet ćemo, mislim, za CS2 u CSGO je stvarno je razbio malo, nema šta. Sad je enigma, to je pitanje više za njih. Šta se izdešavalo prvo u endpointu, pa se benchovo, pa posle u Monteu, a onda ova ekipa Falcons i prvi roster.
Mislim, imam neki otprilike neku zamisao zašto je on tu. Mislim, isto da. Pričali smo o tome, nije tajno. Verovatno zbog toga, mislim. Uglavnom nije ni bitno. Ono što treba trenutno Falconsima, on da doprinese, on nije tu za to. Ili ima, ja što vidim, ili ima 5-15 ili ima 30 fragova, a češće ima 5-15. To nije konzistentnost, nije kako se osloniti na takvu igrača. No da, nema što. Mislim da je jasno u Falconsima da on pravi greške. Negde to ono, znam iz prve ruke i priča je da se radi na tome. E sad, ovo što si rekao i mi smo to pominjali u prethodnim podcastima, da negde je Boros zbog svog identiteta tu gde jeste, da bi držao, tako je, da bi držao tu ekipu na Bliskom istoku. Pitanje je koliko će ostali igrači, mnogo su Falconsi uložili u celu ovu priču, da bi oni baš to tolerisali na neki duži vremenski period. Sad je pitanje koliko će igrači, mislim da je isto negde važi priča za JKS-a, da se stvori se neka negativna hemija u ekipi i neko postane dežurni krivac, čak i kad možda nije kriv, čak i kad ne napravi grešku, ali stvori se taj neki, ajde da nazovemo, animozitet ili šta god prema nekome i onda jednostavno ekipa ne funkcioniše. Sad je stavljeno samo pitanje koliko će oni imati strpljenja, a kad kažem oni, ja suštinski mislim na trenera verovatno prvo, jer bi trebalo Zonik da se pita sve ako je tu ekipu doveden kao čovjek odgovornosti, a onda verovatno i ostali saigrači. A eto, ja bih volio da verujem da je on dovoljno normalan, tu ću reći da iskoristim, da shvati da mora da radi, da obraća pažnju na druge stvari osim nišana. Sigurno, ako neko može, ako neko treba, to je on. A ne, ali zamisli da i ti imaš takvu šansu. Mislim, malo ljudi na svetu dobije tu priliku na tom nivou, u tom obliku. Mislim, ne znam. Pazi, slabije se bavim glasinama, ali isto i za njega i za Borosa kruže glasine da kasni na prac, nije previše ozbiljno. Za koga, da. Rekao si za njega i Borosa, pričamo o Borosu. Pa izvini, za Borosa. Možda sam lapsus imao. Ali kao da nije dovoljno ozbiljan, mislim i on je izuzetno mlad. Pozadina šta se tu zbiva, znaš, opet kažem, to su glasine, ne bih se bavio time, ali postoje te priče. Što, na primjer, za mene ne kruže priče da sam toksičan. A da kruže, pa zato što sam toksičan. Bilo je pitanje i o Ksaršanu. E, jest. I eto, ako se složimo, verovatno ste u pravu da je Donk nedodirljiv, a s obzirom da je Maus dođe ko Fejzova akademija, bukvalno, to može biti neki logičan sled događaja gde Sjuhi i Ksaršan dolaze u paketu ili nešto tako. S tim što, ajde, Maus je, rekao bih, doduše poprilično namazano produžio Sjuhi ugovor na više godina, tako da će morati Fejz opet da iskešira, ali znaju već iz Mausa kako to ide, tako da. I Carrigan na trenera, lepo, a ja opet, da to liči tako nešto. A ja opet ne vidim da bi to zadržalo neki identitet i da to bude taj Phase koji je realno Carriganov Phase sa tom epizodom gde on nije bio u ekipi, ali da bi oni igrali na neki sličan ili već način. Ja ne vidim nijednog drugog game lidera koji njega menja da to ostane slično ili već, da, osim Sjuhija. Ja ne znam ko može zameniti Carrigana. Pa mislim da oni neće uopšte zamenjuju Carrigana. Pa dobro, pričamo kao neki hipotetički. Mora, da. Mislim da bi pre menjali Reina nego Carrigan. Čak i hronološki da gledamo. I logičnije. Da. Logičnije. Okay. Ali mislim da će on tu još koju godinu, jer i dalje radi dobar posao. Mislim, nema on te neke brojke koje sad mi od svakog igrača očekujemo, ali vidite in-game lidere koji zapravo rade posao koji treba in-game lider da radi u zagradi bez blame F-a. Da, eto. Mislim, mnogo je teško za in-game lidera. Ti budeš, da praviš prostor, da budeš entry i da, recimo, za svog stari igrača, kako to ljudi kažu, ja, star role, to, ako čujem, to mi je najbolje, da. Za tog čoveka da pravi takvu situaciju, pogodnu situaciju, da on može multikill da izvuče. Mm. Što je suština. Ne kao blame F, Burazir, vi tamo, default, što, uzmite mid. Idem ja, Lurko. Šta se desilo kao? Pa ubire nas. Idemo dalje. Sljedeća runda, save. Pričali smo i sa Jankom nakon finala i stvarno su neki Carriganovi potezi izgledali
ajde, u najmanju ruku smešno, u finalu protiv Spirita, ali on to isto radi. Uvek isto radi, mislim uvek isto radi, ali on uvek prolazi kroz te smokove. On sa hata skače čoveku u facu i ono pokušava te neke neobične stvari i kada prolazi zovemo ga genijalcem, kada ne prolazi zovemo ga šta radi ovaj matorac. Ne znam koliko, ja Karigana vidim da on može da ostane u fejzu, ali iskren da budem do kraja ove godine. I nešto ne mislim da će to da traje, na primjer, do, ne znam, kraja 2025. da je Karigan u fejzu i fejz igra na nekom vrhunskom nivou. Eventualno vidim do kraja ove godine i možda tih nekih par meseci, eto, maksimum 6 naredne, ali mislim da je njegovo vreme polako došlo. Sad ćemo, verovatno zavisi šta će da bude na majoru. Major broj 2 je skroz tamo u decembru, već, je li tako? Drugi major u decembru, tako da verujem da je on tu do kraja godine, bez obzira šta se desi, je sad za Reina. A koliko onda dugo vidiš Huxija u G2? A što tom logikom? U kom smislu? Pa mislim, ako je Karigan loš za phase trenutno, mislim, ako možda postoji nešto bolje od njega, koliko vidiš Huxija u G2? Pa, izvini, možda si nespreman bio za... Ne, nego kao Karigan, pričam i zbog godina, pričam i zbog svega što je doneo u ekipi, plus mislim da Karigan prirodno će preći na tu trenersku poziciju u fejzu kada oni negde završe sa njim igrački. Mislim da su oni u dobrom odnosu u ovih prethodnih nekoliko godina i taj potez mi je nekako prirodan, ajde, da kažemo organski. Za Huxija, mislim, ne znam, prije su pričali o Huxiju da ga treba zameniti odavno, pa da onda on ne mora da ubija ako ubijaju ostali, pa ne znam. Mislim, ako mene pitaš, Huxij je mogao odavno da ne bude više u G2. Nego, ali... hoću ti kažem da Karigan, ukoliko ima potreban nivo motivacije da igra i dalje, mislim da čelnici iz fejza, da tako kažem, neće ga ukloniti dok on sve želi. A kad ga vidiš, ajde, to finale Katovice sad je specifično, jer kad ih gledaš, kao da su nemoćni likovi. Ma da, nemo, nismo ništa. Vidi. I što onda se Karigan rasplako? Što je toliko doživao ovaj poraz u Katovicama emotivno? U, ti misliš da to nešto značilo? Ne znam. Da su poslednje? Ne, nisam to rekao, ali... Nešto mu je to teško, posebno teško palo. Znači, veruj mi, ja sam rekao i u onom javljanju, Karigan je odbio da da intervjue. Karigan nikad to ne radi. Znači, Karigan je čovek koji razume scenu, razume biznis, razume fanove, celu tu priču i on nema problem da priča, čak i kad se izgubi. Ovo ga je nešto posebno pogodilo. Ne kažem da je najava nekog raspada fejza, Karigan ide u penziju, ništa u tom smislu, ali možda i on u glavi nešto malo prelomio, pogodilo ga činjenica da je došao 17-godišnjak preko puta i on mu ne može ništa. Pa, ne može mu ništa. Imam ja odgovor. Samo izvini. Svi smo odigrali kantri, ja mislim da smo svi to doživeli u nekom trenutku. Boli. Tako je, samo bih se vratio i kad si nemoćan, a on kao neko ko treba da bude odgovoran za to, verovatno i radiš neke i si trenije poteze, pa si možda zbog toga video, ako ne mogu da uzem duel, hajde da probam da prođem kroz smog, da je nešto ludo da radim. Ali ništa, stvarno da, ništa nije... Da. Nije moglo ništa za... Nisu im mogli, što kaže, nemoš meda. Yes. Nemoš nikome, nemoš im ništa. Oj mali, ali Donk koji iz nemoguće situacije dva lika ubije. To je, nemoš šta da radimo. Skoro svaka runda tako. On nema kao, sad će ga trejdu, ma kakvi uzme dva sa sobom, ponese dvojicu sa sobom u grobu. Ajmo ljudi sa mnom. Ne, realno. Izvini svojke. To je možda i samo trenutak kad Donku, ali statistika je na sve moguće načine nevjerovatna, ali najnevjerovatnije je da on dve od tri runde ili ti 67% uzima multikill. Pa imao je u finalu, valjda prvih 6 rundi imao je svaku rundu multikill, tako beše. Nevjerovatno. Ali ono što treba kažem za Karigana, mislim da je upravo koliko je taj poraz bio ubedljiv. Karigan je dosta često pominjao, ja sad opet razmišljam negde šta bi to moglo bude što ga je rasplakalo, jer naigrao se Karigan finala i nije sva pobedio, to je sigurno. Mislim da je baš to, što su bili toliko nemoćni. Jer on dosta često u karijeri pominje ono finale Boston Majora protiv Cloud9-a i kako ga je to promenilo i kako je postao bolji in-game lider nakon toga, jer znamo da je bila priča i da je Karigan zablokirao i da nije više znao šta kolo je ovo ono. Ja mislim da se on ponovo osjeti u sličnoj poziciji. I to ne zato što je on nešto loše uradio, nego ja samo mislim da je Spirit toliko bio ispred, da ništa nisu mogli. I mislim da je njega pogodilo što se još jednom našao u problemu koji je mislio da je rešio ili
jeste rešio, Carrigan je nakon toga i osvojio Major i Intel Grand Slam i svašta nešto. Zapravo kad pogledaš Carriganove poslednje 2-3 godine, to je nevjerovatno. Čovjek stvarno ulazi ono definitivno kao GOAT, što bi se reklo in-game leader u udžbenike, ali dođeš i ne može ništa, ne može. Oni šta god su probali, ne može ništa. I ono što meni je bilo najneverovatnije, što ti kažeš iz neverovatne situacije, ja ne znam šta si mislio, ono kad je se Hemena ubio kroz Kodovicu. Znači i prva runda, oni gube 7-1. Ne mogu ništa, ne mogu priđu sajtu i prva runda kada deluje da možda imaju neku šansu, neki halbaj, uleću na B, hvataju ne znam tamo Magixa i koga već na krivoj nozi i ulaze u sajt, sa Hemena čovek full spray ubija dvojicu u sajtu. Prvog je valjda još i video, drugog nije, samo mogu na prijavu eventualno da zna gde se nalazi. I oni iz potencijalne 3-2 posljedne situacije ostaju na 1-2 i doleće Shirov Nade i završava posljednji igrač. Znači, 7-1, treća mapa, gubiš 2-0, ne možeš ništa. I jedna runda, ja mislim da bi se bilo koja ekipa tu ugasila. Da. Ti pomisliš, aha, evo šanse, uzmemo možda ona priča, 3-4 na te strani, bit će dobro. Da. Nemaš šansu, nemaš. Dobro, ajde, meni se sviđa ovo kako si napravio paralelu i mogu da se složim sa celom pričom. Dakle, Carrigan je ponovo u nekom problemu, da li kao Boston Major ili ne, nije bitno. Da li vidiš isti taj njegov gas i želju, motivaciju, inspiraciju da on ponovo pronađe neko novo rešenje u ovim godinama nakon toliko iskustva, nakon toliko vremena? Pitanje je u stvari za obojicu. Ja mislim da nije pitanje samo za Carrigana. Nego je pitanje za sve. Naravno, Carrigan je taj koji zbog godina... Ne, trenutno je on kao tema i to face. Ali ja ne znam, morat će ozbiljno ljudi da se pozabave šta sa Spiritom. Da, jer šta, koja je druga opcija? Da se nadaš da će Donk opasti u formi? Što će se desiti? Nađeš mi neku devojku upropastio device-a, upropastio Bumića i... Vidi, ja sam napisao neki crni fond da se napravi, ja? Što da vidimo. Napisao na Twitteru, bude li preživao puberte Donk i imamo Gota. Sad, čuvajte se. Zavisi kako će, možda budu neki splavovi o separeji, ne znam. Šalu na stranu, mislim, Mali... Najinteresantnije što je Mali toliko dobar, toliko prizeman, toliko skroman, mislim, ako kad priča, uopšte nema ega neko ko nje je kao ja sam najbolji na svetu. I to sam i svojki to baš pričao da pitao ga u intervju posle Katovice kao, hoćeš ti biti najbolji igrač na svetu? Pitaš klinca od 17 godina, on kaže, I don't know. A šta da kaže? Pošto tada kaže, hoću, da, bit ću, 100% ja sam GOAT. Pa ne možda očekuješ on... I tek mu je upoznavanje sa svetom u toku, razumeš? Da, i što najgore, baš su ga napeli sa tim pitanjem i on je posle tipa drugog puta bio kao dobro, u ovom trenutku sam najbolji, sutra ne znam. Da. To je nevjerovatno. A znaš da je isto to rekao, ali isto je to rekao i možda zapravo, vidiš, kad bolje razmislim ovo što si ti rekao da svaka čast Spiritu i kako priprema svoje igrače, isto to je rekao Zontix kad sam ga ja pitao da li je Donk najbolji na svetu i pitao sam da li je Spirit najbolji na svetu, on je rekao danas jesmo, sutra vidjet ćemo. Mislim, to je stvarno za svako poštovanje. Jeste. Pritom, i Zontix kaže, ja ga pitao kakav je Beograd, on kaže, pa ne znam, ne izlazi mnogo, oni su ovde 2 godine već, dakle. Čini mi se. Kaže, pa ne znam mnogo, idem da trčim tu u kraju oko zgrade i to je to. Mislim, setite se sebe sa 18 godina u Beogradu. Da, sa 18 godina. Nismo ono najbaš ponosniji tog perioda, svi izlazilo se, jel? Ali nije baš bila disciplina na nivou. Verujem da ti je lakše kad si profesionalac u kanteru i kad su ti se neki snovi ostvarili i malo jasnije možeš da vidiš svoj cilj u životu, ali svakako je za svako poštovanje. Tako da, kod Donka ja moram još jednu stvar da izdvojim što mi se dopalo, a to je da je otišao na desk ESL-ov. Nema problema. Ne priča se dobro engleski. Tako je. Ja i moram ovo da kažem, očigledno je, iako, ali zubi nisu najlepši, ali nema blama, nema problema, nema kočnice. Normalno dečko funkcioniše, nije otrovan celim sistemom, društvom, uticajem, medijima. Nema, on se smeje širok osmeh od uveta do uveta i uživa u svemu tome. Ti zubi će se vremenom i srediti i ne znam, pubertet će se proći i šta god i to je sve normalno, ali mi se dopada što nemam problem, idem ja na desk, imam 17 godina. Pa zato ti kažem, najiskrenije ono deči. Jedva mogu da ti odgovorim na pitanje, tako je, i pitaj me šta hoćeš, ja ću probati, daću svoj maksimum da ti odgovorim na pitanje, jer zna da fanovi negde to žele i da je on tu zbog fanova, mislim, zna, verovatno su ga naučili. Jel, malo stariji, malo iskusniji, ali to je stvarno kapa dole. Ne znam kako smo opet završili na Donku, ali nije ni čudo. Svi su završili negde...
I oni stvarno, ako, eto, ja samo završim, oni stvarno, ako ostanu u tom fokusu, u tom mindsetu, to danas smo najbolji, sutra nismo, ja sam najbolji na svetu, sutra je možda Simple ili već kogod. Oni će mnogo da osvoje. A znaš zašto kaže to? Oni će mnogo da osvoje. Oni videli su situaciju Vitality-a. E, da, eto još jedna ekipa koju, ja ne znam. NC Dingje, Heroic Dingje. Da, da, ti si rekao, Astralis si pomenuo, a negde sam to htio da sačuvamo za kraj, možda ta, te ekipe koje su razočarale u Katovicima. Dobro i Virtus Pro, tebe pogotovo. To sigurno jeste, boli, ja? Ali je danas prošli Astralis. Trinulo smo. Dobro, Navi. Nije te više razočarao Virtus od Astralisa? Ne, ne, Astralis me oduševio. I ne znaš koliko ja ne volim Astralis. Da. Tako da svako njihovo ispadnje iz turnira ekspresno, to je bomba. I mislio sam da neće početi bolje. Play-in, Astralis ispao fantastično. Ali onda me Virtus Pro razočarao, da. Ja sam mislio, ja očekujem od Virtusa baš mnogo. Baš mnogo. Jer oni igraju njihov kanter gde mislim da u ovom skraćenom MR12 formatu i tekako mogu da budu nezgodni, a zbog toga što igraju neki svoj kanter, između ostalog, oni imaju te već međusobne duele sa Spiritom. Sad, drugo igrati sa Spiritom, ne znam, neki Bad Boom, Press, Katovica, sad će ja, pretpostavljam, Spirit u nekom trenutku biti još jači, jer se igra sa još više samopouzdanja ako je to moguće. Ali oni su imali ta neke mečeve sa njima i pobeđivali su ih. Da, da. I ja mislim da ako neka ekipa može da tako nešto radi, to jeste Virtus Pro koji igra ono nešto Jameovo potpuno drugačije, ultra sporo i slažem se, nisu najzanimljiviji za gledanje i sve, ali moraš da ih ceniš u nekom takmičarskom smislu gde oni su našli način, to jest oni imaju sistem igre koji radi, ti igrači su očigledno voljni da tako igraju. Cilj opravdava sredstva. Dave žrtvu i to tako ide. Tako je, cilj opravdava sredstva. Normalno. Dobro, okej. Okay. Mislim da je za Virtus Pro to negde dovoljno. Ja hoću čujem šta se desilo s Vitality. Ja nisam gledao njihove meče uopšte na Katovicama. Odigrali su očajno. Sam video, da, i ne znam uopšte šta se tu izdešavalo. Pa iskreno ti kažem, ja nešto nisam gledao ono, svaki meč, svaku mapu, nisam izanalizirao. Ali ono što sam video i što sam sa svojkom isto pričao, je li ti zanimljivo to Leško, na primjer, što najbolja ekipa na svetu može da izgubi od, recimo, Heroika i Jence, koji su relativno nove ekipe. Pazi, mi pričamo o najboljoj ekipi na svetu. Broj 1. Je li ti to zanimljivo ili misliš da je da nema konzistencije, da je igra i dalje random? Znaš, aha. To me interesuje kao... Čuo sam da ide ta negde rasprava. Pa ja sam, ja bih rekao da sam jedan od onih koji bi voleo da postoji otprilike neko poređenje. Mislim, iznenađenja su uvek moguća i nemam problem da najbolja ekipa na svetu izgubi od 50. ekipe na svetu. Ali da je to konstantno u nekom haosu, to mi više bih voleo da postoji neki red, ajde da tako kažemo. Malo je da možda favoriti, nerealno. Znaš, da postoje favoriti. Da. Ti meč i sad znaš da je jedan favorit i desit će se da outsider iznenadi, ali jednom od pet slučajeva, ne tri od pet. Ali to gledam, da li je to kod njih taj neki skill ceiling da oni mogu da igraju toliko loše, da dođe neki Jence, naravno uz dužno poštovanje Jenceu i Heroiku, ako mi je za nešto drago mi je zbog Kiksana da su pobedili. I da im to daje vetar u leđe. Mm-hmm. Nisu to igrači za zezanje. Ovdje pričamo o Vitality-u, ekipa koja je zajedno sa FaZe-om osvojila sve maltene u CS2, što je pre, naravno, Spirita, pre Katovice sad. I da dođe NC, da imaš line-up, četiri Poljaka, Poljak trener i imaš Glejva. Poljaka sad, Lukaša, prisvojili su. Sve, mislim... Da. Mislim, evo to da sam ja tebi rekao, ne znam koliko si pratio, ja sam tu nekako verovao u Glejva kad su ga doveli. A pazi, Leško, to nije uopšte NC koji je trebao tako da je, tako je, tako to, je. To hoću ja ti kažem, znači tako totalno je, neka ekipa koja, gde ovi kad su bili nine, nisu se pokazali bar u posljednjih, da kažemo, 5-6 meseci, nigde. Tako. A in-game leader, ja sad cenim izuzetno Glejva i smatra da je ogromna greška Astralisa što su uradili. Mislim, to neću da tu da se pravim pametan, nisam ovaj kompetentan. Cenim njegove sposobnosti, ali da za kratko vreme spremi ekipu, možda dobije
Da možda dobije vitality. Zamisliš da bi ti meni rekao da smo u onom podcastu ja dođem i kao sad će Glej i Vijence da razlupaju vitality. Smijeli bi se. Ja sam to pomenuo, ja mislim ja i Vidović smo bili u nekom pregame studiju, čisto da se vratim na Falconse i evo kad već pomenjemo Vijence pa da pređemo na vitality. Mislim da bi potencijalno to moglo da bude problem za te dve ekipe. Ovaj dobar rezultat na Katovicama. Jer ni Vijence, pod broj 1, a ni vitality, ja mislim, Falconsi, nisu očekivali da će dogurati ovako daleko u Katovicama, a Major, doduše, ajde, za NC tek treba počne, za Falcon se već počeo, oni su trenutno 1-2, oni igraju za opstanak. Glavni cilj je bio Major. I mislim da jednoj i drugoj ekipi potencijalno može bude problem dobar učinak u Katovicama. Što bi se polete kao? Prebacili su očekivanja. Prebacili su očekivanja i ne mislim da je iskusni igrači kao Glaive, kao Snappy mogu da polete, ali može generalno rekao bih ekipu da zavara celokupno kao aha, već smo, već klikće, već smo dovoljno dobri. Da može malo možda da ih prevari pred najbitnije mečeve. A sad, možda ja preterujem, možda treba zaći, kao što kaže Holmes, u tri njuka pa videti šta u ta tri njuka nije bilo dobro. Mislim da ipak onako sa strane može bude problem. Što su jedni i drugi daleko, daleko prevazišli očekivanja. Jer NC je, mislim, videli smo reakcije samo kad su prošli u spodek. Oni su njima je cilj bio da igraju glavni deo takmičenja, da prođu play-in. A oni su prošli play-in i prošli dalje. I Diha koji se raspao, plakao, zato što mu je toliko značilo da se igra pred spodekom, a realno, sveće se pričali smo o ovome pre početka Katovica. Njima Katovice jesu bitne zato što su oni Poljaci i sve to, ali Major je mnogo bitniji. Oni su doveli te igrače najna baš zato što su imaju direktno mesto na RMR-u, jer pitaj Boga da li bi bili uopšte na RMR-u. Da su doveli, ne znam, pojedinačno igrače ili već, da nisu imali osigurano mesto, kao i Katovice. Oni Katovice ne bi igrali da nisu došli na igrači. Tako da, mislim da vidjet ćemo šta će NC da uradi, sjajno su odigrali u Katovicama. I, na primjer, eto taj meč protiv Vitality-a. NC je igrao, ja mislim da 9-3 bio te half na njuku. NC njima radio šta je hteo. Da, da. Imali su i one neke pleve, što je to su i pričali ovi iz NC, i Glaive i Kuben. Malo imaju neki playbook, nešto što je Nine radio, nešto malo što je Apex radio, nešto od svega, od svih pomalo. Oni su radili Vitality šta su hteli. Ali kako je moguće da NC radi Vitality šta hoće? Da se to ti kažem. Ja ne mogu da nije stiglo da se spremi toliko dobro. Ne moguće. Imaš bukvalno line-up 4 Poljaka koji, ok, Hejc je igrao za NC ranije pa su ga kikovali. S drugim igračima. Glaive isto zna, da, ali treba komunikacija da bude na engleskom. Ti ne znaš njih uopšte, njihove navike, šta oni vole da rade. Treba se skontati, treba hemija. Razumeš, mislim da ne komplikujem. Za ove likove koji su... Mene nevjerovatno. Meni je to veći znak pitanja. Kako je moguće da ekipa koja je osvojila toliko ubedljivo poslednja dva turnira u godini, dođe na prvi veliki turnir i izgleda loše. I pazi, to nije sad, ne znam, uz dužno poštovanje ESL Challenger Melbourne. Naravno, da. Melbourne. Katovice, mislim, svi se bore za Katovice. Taj argument da su oni kao podbacili zato što je nova igra, mislim da baš ne pije vodu iz ovog razloga što je Leško rekao. Oni su osvojili world finale. To je bio... To tako je on, mislim, tako ljudi pričaju. Ne, oni rekli. Ne, ja se pitam. Mislim, to je s jedne strane retoričko pitanje. Da. Kako se to desilo, to ja nemam odgovor na to. Ali pitao sam tebe konkretno, da li ti je to zanimljivije ili ti više nema smisla da neka ekipa koja treba toliko da bude stabilna i da bude broj jedan na svetu, da oni mogu da gube od... Ne, definitivno ja sam više za ovo, da postoji neki red, da se zna nešto, naravno da su iznenađenja uvek moguća, ali ja i dalje, ja se slažem tu s tobom, meni je to neshvatljivo, znači do te mere da odemo, Flame za sad dovučemo ovde, sedi tu. Daj ga vamo da vidimo šta je. Šta najgore, što najgore, ako je neko odigrao dobro, naravno mislim da Zaivu odigrao solidan turnir, nije očigledno pomoglo, ali ako je neko odigrao dobro od ostalih, to je bio Flames. Ja mislim da je ključ njihov... Verujem da je zapravo došlo do opuštanja. Oni jesu, M su uzeli posljednja dva turnira, M su proglašeni za ekipu godine, imali su in-game lidera godine, igrača godine... Highlight, sve su imali. Sve su, bukvalno sve su osvojili i ja mislim da je to neki igrače ponelo i da je tu došlo do opuštanja. Ja ne mogu da znam ko se tu i gde, da li Apex nije kolovo dobro ili šta već, ali, na primjer, ja mislim da Spinks nikad gori turnir nije odigrao. Spinks je bio katastrofa. Da, gledaj sad ovo, ajde mi reci, šta znači to, šta bi moglo da znači to, opustili se? Šta, manje igraju, manje pucaju, manje su na serveru. Možda su se manje spremali, možda su pocenili protivnike, mislili su ono, meč će dobije sam sebe, pa onda kreneš pa gubiš, pa nema nigde samopouzdanja. Tako mi je izgledalo. Tako je, možda hoćeš da skautuješ NC, a šta ih skautuješ?
Ima i toga. Mislim, ha, dobro, ova ekipa, oni sigurno svi rade scouting, anti-strat, naravno neće dođu kao na tier 3, e, kad bace flash ovde, onda execute ovamo. Nego razumeš, ajde vidimo navike ovo, kog ćemo da abuzujemo, koja je slaba karika, ali opet nova ekipa štama. Da, kako da znaš. Meni su dve stvari tu ostale, ili ajde tri ostale upečatljive. Spinks nikad gore nije odigrao. Sad kad se gubilo, Mezi ništa nije uradio da to promeni. Lako je bilo, on je izgledao još i sjajno kad su oni pobeđivali fall finale i world finale. Ali valjda lakše kad se pobeđuje. Sad kad se gubilo, Mezi je bio ništa. Ništa nije doprinao. I ono što je možda meni najveće negde ono upozorenje, ja mislim da to nikad nije se nije videlo, bila neka situacija, ja ne znam ni koji meč bio, i oni su izgubili neku rundu da se videlo da se Zaivu iznervirao. Ja mislim da Zaivu se, ja ne znam da sam ga ikad vidio da se iznervira. Da li on nešto, eventualno da on nešto promaši ili ne reši, ne klačuje, pa vidiš na njegovom licu, ali to je trenutak ono kao, nema veze. Bila je neka runda, ja se ne mogu setim ni koji meč, ni koja situacija između rundi, kamera ga snima i vidi se da se Zaivu ka nekome okreće da je on iznerviran što su izgubili. Ja mislim da to nikad nije desilo. Stvarno ni ja ga nisam vidio. Ja ne mogu da se setim da se Zaivu nekad da je pokazao bilo kakvu emociju uopšte. On se onako nije bio besan, ali je videlo se da je nervozan da nešto ne radi, da nešto ne ide, da li njemu, da li ekipi, da li neko, da li ko zna. Nije se videlo kao da je on prema nekome bio, nego videlo se, na njemu se videlo što se nikad ne vidi da je njemu neprijatno u trenutku kako igraju, kako, šta se dešava. Tako da, verujem, će Vitality, ja mislim da će Vitality već ovaj major biti mnogo bolji. Mnogo bolje. Slažem se. Ja mislim da je samo do njih. Da. Slažem se, ali jedno pitanje za vas. Ajde. Ovo je tvoj podcast. I Kasad je tweetovao o tome. Ja sam, evo, kunem vam se pre nego što je krenuo RMR, gledam Best of 1 mečevi. Aha. Opet ista priča. NR12, Best of 1. Da, igraš 4 dana ukupno. Mi što si, svojke što se zezam, minus 3. 14. 17. februara. Čekaj. Toliko je bitan turnir, imaš dva major u godini. Jasno. MR12 je. Nećeš da igraš jedan meč, stavi dnevno, best of 3. Neka bude Swiss, kao što je Swiss. Okej. Okay. Zašto best of 1? Čemu to? Može da se igra 5-6 dana umesto 4 i da se igra, da se igra best of 3. Što je najgore, kalendar je stvarno jako gust. Mislim, svi su to primetili. Kako su završene Katovice, jedan dan pauze ili dva dana pauze, ponedeljak, utorak, ali, dana, to, je, ali to su dva dana gde igrači bukvalno putuju. Jedan dan putuju, drugi dan medija, treći dan je turnir. Znači, nema pauze. Bukvalno nema pauze. Sad ne opravdavam ništa, nemam pojma. Verovatno može se napravi neki drugačiji raspored, ali jes, upravo ali si. Ali Leško, sve ekipe da pitaš, sve organizacije, koje je ultimativni cilj da se igra major. Jeste. Ne znam da li bi outsideri se složili sa tim, da li bi tier 2 ekipe se složile s tim, jer to je njihova šansa. Best of 1 je njihova šansa da pobede jedan Vitality, da pobede jedan Face, da pobede bilo koju tier 1 ekipu, je li tako? Pa jeste, ali opet ćemo dođemo do srži problema, to je nekonzistentnost. Šta si ti uradio? Ako je ta ekipa dobra, neka dođe i u best of 3 neka dobije. Mislim, razumeš šta hoću ti kažem? Nije... U teoriji major bi trebao bude smotra najboljih. Pa tako? Dobro, ali čekajte, imamo svetsko prvenstvo se igra na jednu utakmicu, a Liga šampiona se igra na dve dobijene, odnosno dve utakmice koje se igraju. Znači, ja bih rekao da ima i neku draž taj best of 1 i mogućnost iznenađenja. Ne znam koliko je to dobro sa ovim skraćenim formatom, još veće šanse daješ outsiderima da naprave iznenađenje, daješ neku priliku za zanimljivost svega toga, ali suštinski se slažem da bi to negde trebalo, ne možeš da izbaciš, ne možeš uopšte da ne postoji, bar ja tako gledam na to, šta znam. Pa ne znam, ali mislim da je u pravu Peca i Kasad, mislim da za RMR baš ne bi trebalo da bude slučaj. Zato što slažem se s tom i mi znamo, na primjer, kako nam turniri počinju dan, posle dva dana, ne znam, Blast posle SL i sve to. Jeste kalendar prepun, ali evo, realno, kad pogledamo preko na dva dana, pošto će se narednih dana igrati samo best of 3 do kraja, jer ostali su samo mečevi za prolaz, odnosno za ispadanje. Da. To znači da su svi mečevi best of 3, to znači samo još jedan dodatni dan.
ne mogu da razumem da je za dva dana, pošto ćemo imati dve grupe, toliko to teško. Jer ti si prvi dan imao, znaš što znam, zato što sam njega zvao u podcast i on je rekao za nije RMR, tada je rekao pa da, ali pustit ćemo RMR pa ćemo pratiti rezultate. Mi danas ništa nismo mogli da ispratimo, jer je danas bilo isto koliko, dva duela, tri duela, best of jedan i opet best of tri. I mi dok smo počeli podcast sve se već završilo. Ali juče si imao dva kruga best of jedan mečeva. Da si ih razdvojio, to je samo još jedan dodatni dan. Tako je. Ništa ti ni tu nisi vidi, realno izgubio. Dva best of jedan. Kalendar je duži svojke od, mislim ti to dobro znaš, kalendar je duži od februara. I ne, razlike znam, između Katovice znam, i Arenara. Ali ovo je najvažniji turnir ili jedan od dva najvažnije da računamo da ima dva majora. Jedan dan ili dva dana za dve grupe, nemaš pravi problem. Nemaš pravi problem. Možda si u pravu. Vidi, podredit će svi svoj raspored i schedule. Tako je, tako je. Svi za major, nije bitno ništa. I spomenuo si, da, da. Spomenuli smo Katovice, ekipe iz play-ina, Spirit osvojio na kraju, ok, to je možda ekstremno izdvojen slučaj, ali imaš i Jence isto. Ovamo, ako si došao sa RMR-a, u slučaju OG-a recimo, iz Open Qualia, izvolite, izvolite, pokaži se u best of 3. Mislim da je to, mislim da je zanimljivije, ne sad da li bi favoriti bili bolji ili outsideri, apsolutno, nego mi ima smisla više da ako si došao spreman, izvolite best of 3, jer nema, nema logike da li igrao jedan best of 3, jedan best of 3 u danu ili dva best of 1 opening day, mislim, razumeš? Samo bukvalno dan, dva. Pa ti onda tako ideš, kako ideš, ne, ako odigraš jedan best of 3 umesto dva best of 1, ti ideš na 1-0 ili 0-1, je li tako? A ovako ideš tako na 2-0 ili 0-2. Ali hoću da ti kažem, neće biti previše opterećujuće ili iscrpljuće za igrače. Ako ništa, igraju, bit će lakše. Tako je, biće igraš lakše. Best of, best of 3-1 i to je to. A ne ovamo, igraš best of 1 pa treba čekaš da prođe neko vreme pa se tu ukrštanje, no. Znaš, sidi ovamo. Nisam ja ni mislio da će to biti opterećujuće za igrače, nego ne znam. Mislim, ne, verovatno... Ja... Mečevi traju dosta kraće. Tako je. Da, dosta kraće. Pa, mislim, i to je diskutabilno. Zavisi, znaš, da. Malo sam ja obratio pažnju koliko... Koliko zapravo traju mečevi u odnosu na... Jeste, verovatno u proseku može da se nađe nešto da je kraće, ali boga mi oduži se best of 3 na 3-4 sata ovako. A bila je ona situacija juče, Amkal i Nip su igrali tri produžetka i njihov meč je trajao duže nego dva koja su išla na uporednu, na onom drugom streamu zajedno. Jer su bili doduše neki 13-3 i 13-5 rezultati, ali... Pa dobro, ali to će, mislim, retko da se desi. Tako je, tako je. Ja mislim da je to samo staro pravilo koje nam je ostalo iz CSGO-a i MR15. Gde i tamo su ljudi bunili na best of 1, a sad kad je MR12 mislim da baš je teško, jer tu bukvalno jedna runda u pogrešnom trenutku možete izgubiti ceo meč. A to ako ti se desi, na primjer, nekom igraču, ti dođeš, spremao si ceo i sad naravno sve to kao padne, onda nisi ni zaslužio, pobediš, jel? Ali nekom igraču da bude loš dan, ti si na 0-2 i već si u ogromnim problemima. Izgubio si dva best of 1. A to je bukvalno, mislim, to ne mora čak da bude nije mu dan, ima tri fraga, dve mape, nego nije mu dan, ne znam. Ali si isprozivao Aleksa iz Nipa. Izgubio je, ne, dobro, Aleks je još tu najmanje kriv. Ali izgubiš klač rundu, gde su jedni i drugi resetovani. I to povuče još dve runde sa sobom. I to od sete strane ostavi sa malo para u sledećem prvom full buy-u. Izgubiš tu rundu i već si, razumeš? A zar ne misliš da bi mogao isto tako kreći i u ovako, sportu da kažeš? Lavinama. Mislim, kao tradicionalnom sportu, šta god. A zašto upoređuješ? A što ne bih upoređivao? Što ne bih upoređivao? Jer to je suština sporta. Ti treba da budeš, ko što kažu Donki Zontix, sad najbolji. Ne sutra, ne pre 5 minuta, sad treba da budeš najbolji, tako? Evo imam ja da kažem, Leško. Zvuči, ne, znaš šta, zvuči verovatno pogrešno kao da branim best of 1 sistem, što da. Nije mi namera. Ovaj, pogotovo ne za major, slažem se. Na nečem velikom kao što je major, tu ne sme da postoji tog izuzetka. Ali opet pravim poređenje i sa tim svetskim prvenstvom, što je u futbolu, što je najveće takmičenje ikada, jel? I dešava se jednom u 4 godine, pa opet jedna utakmica. Tebi loš dan, meni loš dan. Karius, na primjer, finale Lige šampiona primi, izgubi loptu, ali nemam pojma šta je to finale se igra na jednu utakmicu, jedna greška i tebi je ceo taj put do finala Lige šampiona pao u vodu. Mislim, vidim guys ovde mrđa prema Liverpoola. Kako si ga pogodio, a? Baš sam uboj, jel, u neku... Ovo ti je veliki Liverpool ćelin. Da. Jeste tenis individualni sport. Imaš 4 Grand Slema godišnje, tako? Best of 5. Najbitniji turiri nose najviše poena,
za ATP listu i najveći prize pool, mislim. Dobro, opet, dao si primjer, je... u tenisu ne postoji best of 1. Dobro, ali je standard... Postoji best of 3 i best of 5. Ali je standard best of 3. Samo zato što su ovo četiri najbitnija turnira, to je best of 5. Hoću da ti kažem, meni kao gledalcu, ne da ja se pravim pametan, tu nešto pričam, ja ovako kad gledam, nelogično mi je... Znaš, onda bude sve best of 1. Šta? Stavi sve best of 1 i... Kažem, konkretno sad, ako smo prešli na MR12 i, kao što Svojke reče, ranije u danu se završio meč, konkretno danas. Ranije se završilo, ima tu prostora dosta. Kreće od 12, super vreme, je li tako? Čekaj, Rumuniji, oni su ista vremenska. Ne, oni su sat ranije. Da, sat ranije, dobro, 11. Kreće se u okej vreme se kreće, razumeš, nije sad da je prerano, nije da mora, ajde brzo, idemo i... Nema žurbe. Jedan best of 3 umesto dva best of 1. Mislim da minimalna je tu razlika. Ako šta više, trebalo bi da raspored čak i brže. Ne znam. Mislim, ja nisam... Ja mislim da je samo staro pravilo iz ono MR 15 dana i da će ga menjati. Pa da. Ja mogu da zamislim da je 2025. Nema best of 1 duel. Da će ovo ostati ovako ili možda za drugi major. Ja mislim da će promeniti. Nebitno, idemo na vedrije teme. Verovatno niste obratili pažnju na na jedno od posljednjih vesti na HLTV-u. Bilo nešto smo pričali, Svojke ti i ja, ali ima, ovaj, ne znam da možeš tu da vidiš. Mogu nešto. Tiš se konkretno VLDN, Fasher i Bird Fromsky. Su slobodni agenti. VLDN. I postoji tamo jedan... On nikad nije izgovorio, da. Znaš. Vladan. VLDN. Aha. VLDN. Ti si to, ja nisam... Okej, okay, ja nisam ni registrovao. Postoji jedan deo tamo. Molim te, pronađi, tiče se Blida i... Zašto je zvanično danas? Fasher, VLDN, Beard Fromsky, Free Agency. Dobro. Šta treba da pročitam? Idi ispod tamo, vidiš šta piše za VLDN-a. Glasine su da Vlajko... Aha. Ajde. Well, Vladan and coach Pita are also on the lookout for new projects. Aha, Blid. Serbian player has picked the interest of Blid. No? Dobro. Picked the interest. Drugače je pisalo. Serbian player has picked the interest. Da, malo se editovalo. Practice with the team after coach Trkasad announced the changes were coming. Tako je. Dobro. Pa mislim, okej, okay, jeste, Kasad je... Mislim... Kasad je ovdje bio, što je najgore, pre prošli podcast, ili to bio, ili pretprošli. To... Koliko ima? Mjesec dana? Pa, par dana pre nego što su objavili line-up, tako da, ne znam. Mislim, on... Bukvalno dan dva, ja mislim. Da, oni su onako baš loše krenuli. Mislim, ne znam nikako drugačije da kažem, još sad sve ovo sa Zinčenkom koji je upao, mislim, baca verovatno, to je nebitna stvar u suštini. I šta god da se desilo tu sa Zinčenkom, verovatno ne bi ni bilo bitno da se neke druge bitnije stvari odigrale kako treba. A ovo je onako dodatna sona rano, ja bih rekao. Bitno je pošto iz Arsenala, da iz Liverpoola ne bi bilo. I to nikad nije bilo jasno. Nećemo sad ulazimo u šali tu temu. Se, nema, to šali se, nema, ja odavde, ono, sam veliki fan Liverpoola ili ne znam bilo koga, Borussia. Kako, kad ne možeš to da živiš? Ali to je sad neka druga tema. Pa ne znam. Slažem se, nezadovoljstvo od početka. Vidi da mogle su stvari da budu drugačije, da se pobedio... Best of 3 protiv Entropika bio Svojki za prolaz u Closed? Ne, Best of 3. Da, Best of 3 protiv Entropika. Da. Za Remar. Da se tu prošlo, možda bi bile stvari drugačije. Ali ono što sam video od Cyphera konkretno, i što sam znao ranije, ali što sam video je baš kriminal. Pa mislim, ne znam, meni je... Mislim da je bilo nerealno da se oni svakako kvalifikuju na major. Šta, i da su prošli open kvali, i da su se prijavili na sve kvali, i da nije bilo tih problema, i da su otišli na closed, koje su šanse? Dobro, ali ne možeš da radiš ni kao NIP. E, sad mi... Ne, čekaj, NIP je tema za sebe. Ne diraj ga u NIP. Njih ćemo tek da vidimo. Hoću da ti kažem, okej, okay, to je skretanje pažnje sa, da kažemo, pritiska. Nova ekipa, novi line-up, novo sve. Normalno očekivanja nisu na mestu da sad ti prođeš na Remar, da prođeš na Major, slažem se u potpunosti sa tim, ali negde potajno sigurno postoje očekivanja za i moglo je da se prođe. E sad. Da. Kasad je rekao ovde da mu cilj nije prvi Major nego drugi.
kada je bio u emisiji kao to im je negde zajednički cilj, sve da se ne kvalifikuju. E sad mislim da je računao da će doći bar do Aremara. Ja mislim ovaj da je računao da će na neke igrače makar moći da se osloni, ali... A to ima i toka. Ja jedino što trenutno rekao bih vredi i definitivno treba zadržati u ovom line-upu Blida je Hampus. Sve ostalo je diskutabilno. Jer tako se pokazalo. To je ono što smo pričali smo o Blidu. Ja mislim da nemaš konstantnog igrača, osim Hampusa koji je čak i individualno možda odigrao najbolje. Tebi ni Serja nije odigrao ne znam kako, ni Longs nije odigrao konstantno dobro. Faven je možda imao najveće tu, ono, a Cypher je već, mislim, i ne znam da li piše, ali to je negde i glasina da bi Vladan mogao umjesto Cyphera da igra. Ali opet to mi baš nije jasno jer su potpuno kontra. Mislim, saberi jedan i jedan. Nije se čekinovao. Da, ima tu toga. To si Cypher nije čekinovao. Da, najgore. Nije Longs bio. Ne, Longs je bio u bolnici. Longsa su čekinovali. Aha. Ali neko drugi se nije čekinovao. Ja kad sam čuo to, ja sam jedan kroz jedan znao ko je u pitanju. Ne znam kako. Ali da. Mislim, šalu na stranu, kad gledaš njihove gameove, ako si pratio, mislim, nisu igrali super sjajno. Ja ne bih rekao da su igrali loše. Ali on je nekako baš je podbacio. Ono što sam gledao, Entropic, Mirage, Ancient, najbitniji meč, moguće da ga Kaski uzeo na zub tad, mada generalno, ali dobro, ajde uzmi u obzir da je to tačno da sad minus Cypher plus Vladan. Samo mi nije jasno zašto Longs je Lurk Anchor, ali tako? Imaš Lajka koji je Lurk Anchor isto. Nije mi jasno samo kako će tu da... Pa dobro, vidi, Vladan je i dalje mlad igrač koji realno, ako hoće da dobije, to je moje mišljenje, ako hoće da dobije priliku u bilo kojoj ekipi, treba da bude spreman i za promenu role, ali ja mislim uloga, da to loša. Ali Leško nije kao... on za entrija nikako. Ako ga negde želiš, to je Lurk Anchor. Ne okej, ali dobro. Mislim, ja te razumem, kao, iz perspektive igrača... Ti moraš da budeš spreman na promenu, pa nije Apex bio in-game leader ceo život i ne znam, nisu bili snajperi, bili su ranije puške i treba da budeš spreman na neku mogućnost slažem promene. Slažem se, ali nema predispozicije, nema za... JKS nije bio anchor. On je igrao druge uloge, pa je došao, vratio se i bio spreman da preuzme. Sad postao u priči da je jedan od najboljih na svetu. Ajde. Slažem ja te potpuno razumem. Ja te potpuno razumem, ali na primjer, ja to kao sad, da Vlajko ima nekih 16 godina, pa da gledaš koji igrači su... To bih ja radio da imam 16 godina. Da gledaš šta je u trendu sada i šta to Donk radi i koji su to igrači koji bi mogli da budu sledeći na ceni, što se kaže, to su ti agresivni igrači. Ja stvarno mislim da će se dosta igra okrenuti prema tim agresivnim igračima, a neće više biti toliko tih lurkera i ostalo. To ne kažem da će ispasti iz mode, nego prosto tražit će ljudi tog dobrog igrača koji nema problem da raširi i tako dalje i tako dalje. Ja da imam 16 godina, ja bih se fokusirao na to da radim na tom segmentu igra da budem taj. Ali Vlajko nije taj igrač i ti ako njemu daješ šansu iz perspektive Kasada Blida, ti daješ nekome šansu, ti bi valjda trebalo da mu daš da igra najbolje ono što zna da igra najbolje. Ja mislim da nikako nije ni sebi ni njemu ne činiš uslugu ako ga staviš da igra nešto što, mislim, ajde ako ćeš da poređujemo sa sportom, sad dovedeš stopera... Staviš ga da igraš pica. Ne možeš da porediš na taj način, nema šanse. Ljudi su drugačije građeni. Znači, dobro, čekaj. Ali nema šanse. Okay. Defanzivni vezni. To je ono... Defanzivni vezni i CAM. Ne. Dobro, okej. Okay. Ja mislim da bi neko ko dolazi sa tier... Koliko? Tri? Sene, da. Tri? Jel tri? Tri. Okay. I hoće da igra tier 1, mora da bude spremana na adaptaciju. Moram da kažem tier. Dobro, okej, okay, oni ne kažem, oni hoće da idu ka majoru, ka šta god. Znači, nek si spreman da napraviš kod... Ma oni su tier 3, nego mislim za Vlajka. Neka idu sa tier 3 na tier 2 da hoće da pređe. Koji god kada korak hoćeš da napraviš, mislim da moraš da budeš spreman na adaptaciju. Okay, i da treba da igraš šta ekipi treba. Ne kažem da će se najbolje snaći na svetu, ali tu neku vrstu raznovrsnosti, mislim da jedan mlad igrač, jedan kvalitetan igrač treba da poseduje.
Tako da on, slažem se, ali mislim se da tu da... Longs ide na entry-a like okay. Ma, mislim, ja, tako. Ja mislim, imam neki utisak tako. Ali slažem se da treba, svako treba bude spreman da se žrtvuje za, za ekipu. Ali na kraju krajeva, kad praviš ekipu, gledaš da, naravno, sklopiš kockice na taj način da svako radi ono što najbolje ume. Tako, i to nije Vlajkov posao negde, ili Longsov, ili bilo koji, to je Kasadov Trivke to posao, ili već GM-a koji pravi ekipu, ali Kasadov... No, ja, ja sam teo to ime GM. Da kažem samo oko Blida. Ja mislim da je Kasad onako dosta rizika uzeo s obzirom na igrače koje je zvao. Mislim da je sa Hampusom, neću kažem pogodio, ali Hampus je neko ko, ja mislim da i pričali smo ovde da treba da dobije tu šansu. Ja mislim da u Hampusu nije bio problem u Nipu i očigledno nije. Ali mislim da je bila kocka dovesti Sergio, koji je bio u top 20 igrač pre 6 godina. Mislim da je donekle bila kocka dovesti Favena, jer šta se desilo sa Favenom? Faven je taj najskuplji nemački transfer i sve, a u Bigu ništa. I Longs, koji bi trebao da ti možda bude taj star player i sve, novi mladi igrač, da bude neki tvoj, pa ne IM, ali da bude taj neki igrač koji će ti bude okosnica ekipe i koji, oko kojeg ćeš da praviš ekipu. Imaš in-game lidera, imaš tog, iako je Kasad potencirao, mu trebaju snajper i eagle pre svega. To su opet tri igrača, da izuzmemo Cyphera, od kojih nisi dobio ni blizu, makar neku, ma konstantno, da je bilo konstantno prosečno, ja mislim da bi bilo bolje od ovoga. Svako od njih je odigrao dobro, svako od njih je odigrao katastrofa. Tako da mislim da prosto od Hampusa, osim Hampusa, ja ne znam. Ne znam šta im je. Mislim da si činiti. Preveliki kritičar ovde. Da. Zato što Cerkiju, ili bolje da ga zovemo Cvetko, pošto mu je Cvetelin mu je ime, ako je mogao čovjek da bude toliko dobar i da igra na toliko dugo prošlo. Ok, preco. slažem se i razumem. Ali 24 godine ima. Okay. Nije, sad mu je, sad treba da mu bude prime. Super, koga je okay. Drugo mogao da dovede, a da nije, da ga sad da kažem, da ga uči da hoda? Mislim, pa dobro, okay, ne uči sad ni je... on iz ovog da hoda. Slažem se, ali ne baš nekog anonimusa da, znaš, da moram, flash se baca na levi klik. Ali mislim da je trenutno Serkut po tom nekoj staroj slavi. Znači da igra na neku staru slavu. Ja, evo da budem konkretan, ja ne verujem da će Serkiju da ispuni očekivanje. Isto. Ja mislim da hoće, zato što je ovako kao momak je spreman da, kako bih vam objasnio, da se žrtvuje i da vrati dela mi tako, niti se znam sa njim lično ili šta, mislim, ako smo igrali par puta ili šta već. Ali delo je da je spreman, znaš, da ne živi od stare slave, kao ja sam bio od 2019. godine, koja je već u top 20, ja sam mnogo jak. Nego, okej. Okay. Izgubio sam toliko koliko sam izgubio, nema više vremena za gubljenje, ovo je nova šansa, nova ekipa, daću sve. U tom smislu mislim da je pogodio. Za Favena se slažem, ono zašto čovjek ide, malo me, imam neki vibe kao Into the Bridge, Tomas posle Majora, ja ću da se benchujem, sad za RMR kad treba core, vraća se. Ovo je isto, izbiga, benchuje se, ok, privatni problemi, razumem sve, ali više mi je odsutan bio nego što igrao. Razumeš, nemaš utisak u njemu kao da je taj grinder, kao da je spreman tu da budu priči sa Bigom. Još iz tog vremena. Ali hoću vam kažem, nije toliko bilo, da kažem, nekih, nije bilo izbora za snajpera toliko da sada je ti kao koga, mislim, teško je sada da kažeš, tog i tog, jer ne znam, uopšte nemamo listu igrača, ali nije baš da je bilo super. Mogu je da dovede Poizena, koji isto je Bugarin, užas. Koji isto Free. Užas. Mislim da je ovo bolji. Dobro, meni pada jedno ime na pamet, ako si već kao, ako su, i mislim da kada sad ne graši, snajper i eagle su ti vrlo bitne pozicije u ekipi, ako je već takva situacija i ti hoćeš da igraš major, ja ne znam da li je problem u parama ili šta već, doduše ja mislim da on pričao o tom igraču i on je rekao isto što ja, nemoguće da je toliki problem individualno, u smislu ponašanja. Dexter. Ako si hteo da igraš major i da imaš neku šansu, čak i ovaj major, doveš Dexter. On je ubijao. To šta, kakav je on, da li on uzima koliko prostora u ekipi, koliko je toksičan i sve to, to sa Kasadom, to Kasad vidi, ja mislim, u 7 dana, verovatno, da može ili ne može ide. Pa džabe da ga dovede kad će ga kikuje posle. Ili neće, ili ćeš da unormališ lika. Mislim, Dexter, koliko god da je dobar individualno, ako već vidi da, boga mi, koliko prođe, ima jedno 6 meseci i više. Niko te zvao nije. To ti je slična priča kao sa Cerkijom. Ako želi Dexter da igra na top nivou opet, mora da sredi ponašanje i treba da prođe neko vreme da ljudi shvate da se on promenio.
Ali to mora da dođe do njega. Sad, mislim, drugačija je, drugačija vrsta samo problema. Razlika je što je Dexter ubijao u ovo vreme prošle godine, a serija pre 6 godina. Da. Ja ne kažem da ne može. Slažem se, slažem se, da. Mnogo upitnika tu, osim Hampusa, ajde. Treba polako da završavamo, nismo se dotakli Biga, ajde samo kratko. Oni su ono napravili ove sad izmene. Ima smisla potpuno. Da. Nisu prošli nigde, nisu se kvalifikovali ni na šta, bit će tu online turnira. Imamo vremena hoćeš, da se uigramo, jel? To ono od kuće, ono. Osto, može to i od kuće. Može to i od kuće. A dobro, ali JDC kao, ajde, Novajlijev ekipi i Sirsom koji se vraća, jel misliš da Big može, ne znam šta da uopšte kažem kao reper da bude? Može. Može. Ne znam. Cela ideja je bila valjda da Sin preuzme mesto in-game lidera, pa da Tapsin može da igra, očigledno je sve to palo u vodu. Apsolutno nema smisla, rekao bih, da je za snajpera kao što je Mantu, ja pritom mislim da je Mantu sasvim okej, okay, ali nema mi smisla da ekipa cela govori engleski zbog njega. Da je Monesi, apsolutno, ali Mantu nije Monesi. I mislim da gubiš više nego što dobijaš s time što ti Mantu igra i ne priča nemački. Mi smo svi mislili da priča nemački jer je igrao i u alternate tekstu i sve, ali ne, on ne priča, ne priča nemački. Znam da je on iz Engleske negde, mislim da, rođen u Poljskoj, tamo živio. Da. Ni ne priča nemački, morali su engleski da pričaju zbog njega. A tako da mi ima apsolutno smisla da se oni vrate na nemački jezik i da vrate Sirsona. Sad, da li Sirson može da igra na LAN-u napokon, ne znam. Doduše, oni stvarno neće mnogo LAN turnira ni videti. Zar nije bilo ono nešto pri kraju? Da su igrali neki LAN pa je izgledao Sirson tu bolje. Da. Bilo je nešto? Bilo je bolje, ali nije bilo ni blizu. Ajde. Ali će online da dominiraju još jednom. Krimbo i Sirson. To će biti naš kakav kombo. Pritom, eto, JDC-a nismo videli. Ja nisam mnogo gledao Zero Zero Nation i nisam ga pratio od Mauza. U Mauzu me nije oduševio iskreno, ali Vlajko koji je imao VLDN, koji je imao prilike da igra sa njim u Zero Zero Nation, makar i toliko kratko, mi kaže da je ono što je JDC zapravo igrao u Mauzu igrao zato što je morao da igra u smislu pozicija i da je on ipak taj drugačiji, agresivniji tip igrača, što u principu Bigu i treba, i da je tu zapravo mnogo bolji i da je Vladana pozitivno iznenadio u Zero Zero Nationu. Što se mene tiče, ajde vidimo. Ja nemam neka očekivanja, ali ajde vidimo. Što da ne? Ja sećam da je mene JDC oduševio kad je ono debitovao za malo. Ja sam ne mogu da se sjetim šta je bilo. To je ali bio neki, neki veliki turnir. Rio Major? Da, nešto veliko je bilo, ozbiljno je bilo. I Kjell. Ja mislim da je bio Kjell. Okej, može biti Kjell. Mene je oduševio i to je pikovao levo, desno, samo je tražio flash, izlazio na duele i na CT strani. Absolutno nema problema, sećam se, Ancient je neki bio, on je svaku drugu rundu dole u ulici u backline-u, ali tad još i nije bila ova meta da se smokuje toliko B main, da se uzima ceo taj backline koji bi terori trebalo da imaju, nego je on to nekako radio bez straha. Prvi put podsjetio me na prosto tu neke mlade igrače koji dolaze i ne plaše se ničega, a onda je samo malo vremenom počeo da opada, možda je, eto, razlog, ja nisam ni znao te neke drugačije pozicije i ulogi u ekipi. Ja ono što sam gledao, preporodio se od vremena iz Mauza, iskreno. Aha, za Zero Zero? Da, za Zero Zero igrao stvarno dečko dobro. Dueli, bukvalno laseruje likove. Stvarno svaka čast. Vidi se samopouzdanje, vidi se spremnost. Mislim da možda dele za Big, duše jeste enigma na LAN-u koliko može dobro da bude. Za online mnogo bolji line-up nego ovo što su imali. I ja što je najveće nisam znao uopšte da je sin kolovao, da Tab se nije. Bila je neka priča, ali ja mislim da mi nikad nismo saznali da li je to tačno ili ne, jel da? Oni su izjavili da je to ideja i da će u nekom trenutku on početi da vodi umjesto Tapsena. A onda su imali neki turnir i imali su neki jako loš, bukvalno prvu mapu, i ja mislim da su tada rekli, ok, ovo ne ide. I da su se vratili. Na, između mapa. Kao između mapa, mečeva, kako best god. Best of three. Kako god. Jer jedno je da ti imaš ideju da sin koji ti dolazi iz akademske ekipe vodi, jer je on akademsku ekipu vodio i ti znaš da je potencijal i sve, i onda dođeš na, ne znam, nije bitno, ni nek su blast grupe, i on treba da vodi protiv Kadiana. Nije to baš. Pa to ti kažem, nisu gledali NiP i ZTR, ako se sećaš ranije što je bilo. Pa kao iskreno, bolje tog ZTR da su ostavili nego sve što su uradili. Teo sam da kažem, Big u svakom slučaju ne može gore, ali on se sjetim da može gore, a to je NiP. Hoćeš pa nemaš, da dobiješ nekih 60 sekundi i da... Neću, evo, ja sam rekao, moje rešenje za NiP je da raspuste sve ideje koje su imali i da ako hoće da imaju ekipu, kupe švedsku ekipu Metisport koja se, evo, pre... Ja ne znam, je li Metisport? Prošao na Blast, da. Je li Metisport pobedio? Idu na Blast.
Da, mislim da, da pobedili da, su Apex 2-1. Ne zato što idu na blaž. Showdown. Tako je, ali ne zato što su pobedili pa kao imaju neki slot ili nešto. NiP je ta ekipa koja ima sve te, ko, ja mislim da imaju još neke partnerske ono, dilove sa SL-om i Blastom dok to traje. Jer u ovom trenutku te dve ekipe da se sastanu, ja sam poprilično siguran da moje pare, ako kad bi stavio bi na Metisport. A to su ti neki šveđani klinci, to nisu nepoznate imena, to je Nailo, to je Džekinjo koje smo gledali u Fanatiku, to su neki mlađi igrači švedski, ovo je nova igrica, nov početak. Ti da dovodiš Aleksa zato što će on da razvija hetrika kao snajper, ja onaj video kad sam gledao ono što oni izbacili, bože me sačuvaj što oni pričaju, oni su totalno ono, poludeli su. A to ti je sad, za sad video, oni treba da budu top 2025. Ne, ne, znam, ali oni izjavljuju da... Znamo i za budućnost. Da, bio sam sarkastičan malo, što apsolutno... Inače, Adam B. i Susp su braća iz Metisport. Susp je, da kažem, dete našeg Nemanje Šarenca, Šarenog. I ja sam igrao sa njim jedno kratko vreme, ali Šaki je dosta igrao sa njim dugo, tako da ja volim, što se kaže, give credit where credit is due za Šakija. Mislim da mu je i Susp zahvalan dosta, jer ga je još, ne znam za kog su igrali, kako se zove ona rumunska? Katrla, tako je, bravo. Tu su igrali zajedno, bukvalno ga je Šaki učio da hoda, i evo sad dečko šta radi zajedno sa Burazerom. Ali mogu da te pitam nešto, Svojke, samo na brzinu. Šta ćeš sa Rezom da radiš? Ništa. Zahvališ se na saradnji kao i svim ostalima. Ja stvarno ne vidim, ja ne znam, taj video ceo... Ljubi hetrik kod Kasada, jel? Eto ti snajper. Eto viš, pritom već igro s Hampusom. Leško, imaš Kasada u broju, verujem? Dele mi hetrik da bi mogao prvo na kaljenje da ode negde, pa negde se vrati fosilo. Već si iskaljao. Gde ćeš više da si iskaljao? Kaljao, postao ceo, da. Uhale, ovo legle. Dobro. Okej. Možemo polako da zatvaramo ili si završio sa Nipom? Imam pitanje za Pecu još za kraj. Ajde, udri. Kad ćeš da te zove Svojke u podcast? Svojke, dođi u podcast. Da. Imali smo mi podcast naš. Bićeš pozvan sledeći put. E, računam. Close quality podcast na TeamSpeaku. Možemo pređemo i na Discord zbog tebe. Nikako. Voliš. Ne, ispalo je sad sam ja ovde fan Discorda. Šta da, kao ispričaj priču do kraja ako dobro, si već krenuo. Ta starija garda sa kojom Leško igra Kanter igra iz nekog razloga na Discordu. Ja kao što sam rekao, ja bih očekivao od mlađih da su na Discordu. To mi nekako ima smisla, ali stariji na Discordu. Nisu na Ventrilu, nego na Discordu. Ventrilu. Možda onaj, kako se zvao? Raid Call, možda na Raid Callu. Čak bio je onaj Mumble je bio isto. Da, i Mumble. To ne znam šta je. Ali Raid Calla se sećam. Možda na MSN da odete. MSN je bio ozbiljno. Ili, ajde, hoćeš dalje? ICQ? Da. Kako imaš godina da znaš šta je ICQ? Mirca. Dobro, Mirce je posle ICQ-a došao. Kao mene Brki što zeza za godine, stalno on dve godine mlađi od mene. Pa dobro, nekad su dve godine mnogo. Šta bi ja dao da sam dve godine mlađi? Peco! Hvala veliko što si bio, bilo je zadovoljstvo. Drago mi je da smo uspeli da te dovedemo drugi put, a čekamo neki hetrik. Drugi put u lanu. Drugi put u lanu. Tako. Hvala vama. Je bilo je moja čast još. Normalno. Pečenje je malo slanije, ali... Za sledeći put zapamtit ćemo. Svojke, hvala ti mnogo što si bio. Ne, hvala danas. To je to. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Bila je ovo još jedna epizoda emisije Linked Podcast. Nadam se da ste uživali sa Pecom Svojkitom i mojom malenkošću. Vi vam se zahvaljujemo, pozdravljamo i ostanite uz naš program. Lako noć.